Ćao svima, dobrodošli u još jedan Lab 76, dobrodošli u koje deseto, ja mislim, jubilarno izdanje naše omiljene emisije i dobrodošli naravno u studiju na kraju univerzuma. Pavle, vreme za još jedan nedeljni podcast i imamo puno tema, najavit ćemo o čemu ćemo sve pričati, ali pre toga da overimo početak. Početak, dakle, početak i sezone Formule 1. 8 trka je potvrđeno pre nego što smo ušli na snimanje. Najzad je izašao kalendar i možemo da vam kažemo, to je najvažnija vest. Sve ostalo je palo u vodu istog momenta. Runda broj 1, velika nagrada, čudno mi čude, Austrije. Idemo u Red Bull Ring od 3. do 5. jula, tačnije 5. jula prva trka, pa onda 12. jula na istoj stazi, ali ono što će biti interesantno, velika nagrada Štajerske, dakle to će biti druga trka, potpuno bizaran kalendar. Lepo je, imamo trku, to je najvažnije. Baš sam se pitao čega će biti velika nagrada, pa velika nagrada Mađarske, velika nagrada Velike Britanije, pa onda velika nagrada proslave 70-godišnjice Formule 1 u Silverstonu, dve trke, i posle toga velika nagrada Španije u Barceloni, velika nagrada Belgije, Spa naravno, i velika nagrada Italije u Monci. Ali Pavle, krećemo, to je najvažnije. Ma naravno, to je ono što smo čekali. Meni su malo dosadili virtualne trke, moram da priznam, bit ću skroz iskren i... Sve jasno. Ovo objava kalendara. Znali smo još juče nakon sastanka da se čeka potvrda kalendara. Imamo sad 8 trka, neka da. Su predviđene da će ih biti još, čekamo šta će se dešavati posle septembra meseca, nadamo se da će... Držimo palce, naravno, bukvalno. Da bude što više trka, pa ako dođemo do te brojke koje se očekuju, neki 15-ak trka, možemo reći da je sezona onda u punoj meri... Pa, doživjela neki, tako je, doživjela neki obim koji smo svi priželjkivali, da. Da, kada je reč o kalendaru, u Moto Grand Prix otkazana velika nagrada Japana, Motegi nećemo posjetiti, pre toga je otkazana velika nagrada Velike Britanije, dakle u Silverstone neće ići Moto Grand Prix, ako će imati dve trke Formule 1 na istoj stazi. Ostrovo Filip, velika nagrada Australije, takođe otkazana. Velika nagrada Holandije i u Formuli 1 i u Moto Grand Prix, velika nagrada Nemačke u Moto Grand Prix otkazana. Mnogo otkazivanja, međutim opet ovo je prva prava, lepa, velika vest. Početak jula, dakle početak i takmičenja. Kada je reč o Moto Grand Prix, ne znamo, ali 19. jul bi trebalo da bude datum kada ćemo otići u Jerez. Pa opet, velika pobeda, kad vidim koliko neki sportovi beže u stvari od takmičenja, govorili smo o toj temi nedavno u... Da. Komentarišeći NASCAR, mislim da automoto zajednica možda bude ponosna na sve ono što se dešava tokom ove pandemije. Malo smo kritikovali Liberty Media, ono dešavanje u Australiji. Na početku bilo je, da, dosta loše. Nisu baš bila specifična, ali negde gledam da su zaista onako i oni uhvatili neki dobar ritam, donosili dobre odluke i konačno, yes. Eto, imat ćemo sezonu. NASCAR traje, imat ćemo Formulu, imat ćemo Moto Grand Prix. Kada poredim to sa drugim sportovima koji se organizuju takođe na svetskom nivou, gde nisu zatvorena udruženja, nego prič Euroliga, na primjer, da pripada, mislim, mnoge stvari, košarci, mnoge stvari mi nisu jasne i onda neko sam ponosan što ovo što mi radimo, moram ti priznati, da. A ponosan sam na sve koji uživaju u ovom sportu, na zajednicu, sigurno, na one koji organizuju sport, na takmičare. Zašto? Niko nije rekao, hajde da ne vozimo, hajde da uzmemo tako pauzu, je, hajde da produžimo. Ne, kada ćemo na stazu, kada ćemo na stazu, kada ćemo na stazu. To su vozači koji imaju i slavu i novac i uspehe, neki od njih još nemaju, ali svi jedva čekamo da se izađe na stazu i to je ono što je divno bilo vidjeti. Ti i ja onako pokrećemo često razne teme, to je ono kao kad bi nas neko pitao da li hoćete da radite, ne, podrazumeva se da radimo, mislim, to je... Ne razumem pitanje. Potpuno je glupo pitanje. To, znaš, da te neko pita da li hoćeš da radiš, pa naravno će da radiš. Da, ali... Ne razumem možete da te pita čemu to pitanje, možete, inače, što, nešto, da... što se podrazumeva, ali vidim da su nekim drugim sportima taj trend je, neko te pita kao da li hoćeš, pa ti kažeš neću. Znači, to je meni, prvo posao, pristao si da radiš neki posao, je, bez veze, da. Ali ti i ja imamo sreću, čekaj još jednom, dakle, ne da radimo posao, mi uživamo ono, mi živimo naše snove. Dakle, ovo je čista zabava, ovo je, ja i dalje, kada god sednemo da radimo nešto, kažem sebi, okej, okay. Moj današnji dan izgleda ovako. Bukvalno. I posle, zašto idemo da radimo, ne znam, od ponoći do pola sedam? Ma jednostavno, ljudi, zašto lansiramo rakete? Lansiramo. Dobro, to ćemo, pričat ćemo, ajde polako. Za sada lansiramo kalendar Formule 1, nadamo se uskoro Moto Grand Prix, NASCAR, odmah da spomenemo. Dakle, teme su nam standardne, Formule 1, Moto Grand Prix, NASCAR i... Rekao bih standardna tema, to je komunikacija s ljudima koji nas prate, podržavaju i hvala svima, ima mnogo pitanja, potrudit ćemo, ima nekih želja,
Doći ćemo i do tog segmenta ispunjavanje želja. Tako je, red je. Red je, naravno, ali teme su, dakle, u NASCAR-u dve trke su iza nas, još dve trke su iza nas. Chase Elliott, pričali smo o onome što je doživeo, ali evo, pobedio je u četvrtak, ne u sredu, u četvrtak je pobedio. Da, da, prva trka četvrtkom posle, ne znam koliko, rekoš neki, 20 godina. Tako je. Ali trka je bila zaista interesantna. Mogli ste gledati u četvrtak, nije bilo naših komentara. Čudan raspored smo mi imali, okolnosti, okolnosti su bile onako specifične. Chase Elliott imao dobar automobil spreman za te posljednje deonice, znači za posljednju deonicu, bolje funkcionisao na tim dužim stazama, tačnije u dužim etapama, namestilo se da 32 kruga se vozi bez prekida, bez žutih zastava, to nije odgovaralo Kevinu Harviku i zaslužio je Chase Elliott malo sreće poslije dve trke u pa kojima da. Ih nije imao. Izbacio i Darlington, ga Kyle Busch prvo. Izbacio ga u Darlingtonu Kyle Busch, u Charlotteu je pa. Znamo šta je bio William Byron, žuta zastava i Alan odluka Gustavson, ekipe, tako da, je, loša tako. Odluka, tako da je zaslužio Chase. Ono što je interesantno, Chase Elliott je recimo i dan pre ove trke posljednje, tačnije dan pre trke koju je vozio u Charlotteu, je pobedio u track seriji Kyle Busch. Da, on je vozi track seriji, vozi track seriji, seriji, ali ne dešava se često da Kyle Busch gubi u track seriji kad se takmiči. Kyle Busch je vrlo dobar u track seriji, ali pobedio ga je Chase Elliott u nekom foto finišu, bio je bolji. Uzbudljivo. Baš je bilo uzbudljivo i nekako je razbio taj maler, mogu s tobom da kažem, što je preneo na trku u četvrtak i, kažem, popuno zasluženo. Ostalo mi ovo trku smo radili u nedelju u sredine. Bilo je fenomenalno, to sam tijel kažem. Opet je vozio dobro Chase Elliott. Dobro je, malo je na kraju imao potez viška, dakle, pogotovo ako pitate Joey Logana, izbacio i sebi Logana, sam sad zeli, to je opet trkanje. To je trkanje pravo, zaista ne treba zameriti Chase Elliottu. Pazi, ja kao navijač Logana, nemam tu šta da mu, šta tu da ali, mu zamerim. Čekaj, evo ga čovjek, Ayrton Senna, dakle, šta je rekao? Ukoliko vidiš prostor i ne pokušaš da pretekneš, pa nisi slušaj, više trkački vozač. Ni ja tebe ne bih pustio na stazi, nema šanse. Nema šanse. Pričali smo o tome, dakle... Malo bi se raspravili, možda posle ne bi nam bilo pravo, ali... Rešili bismo to. Uz neko piće bilo bi sve. Brzo bi bilo gotovo. Ali, ko je pobedio? Zapravo, možda ko je bio na poziciji ko broj 2? Ko je bio najveći srećni, da, Brett Keselowski. Ali ne zaboravi, ona odluka je bila jako bitna, kada jeste. Je jedini menjao, imao dve gume ali, s leve strane koje je stavio. Najavio. Pa dobro jeste, ali mislim, Srđane, dugo smo u tome, nije bilo... Ja samo prvi rekao i nisi to mislio isto, tako da... Ali opet lepo, sporno, je, da. Lepo je to šta vidimo sada u NASCAR-u i sad baš smo se presjećali taktika, prve trke da. I ove sada trke, koliko drugačije vidimo sport i koliko tako je divan pa sport. Pa kako ne, pa to je čim uđeš malo ozbiljnije da pratiš, pa da, baš se seti prve to trke. Seti. A šta radimo? Kao stranci u noći, znam, kao, pa, da. Sada uživamo u tom i na šta je dobro, što očigledno prenosimo onako dobru ja energiju nadam, na ljude da. Koji vidim da se javljaju u sve većem broju NASCAR je iskoristio, da, iskoristio je taj momentum usled pandemije koronavirusa kad se ništa nije održavalo. Ta i NASCAR je rekao bio pokretač za ljude makar sa sam, ovih prostora da prate to onako malo sa većim pažnjima i tako se i ta lepota i ljubav se polako rađa. Dakle, NASCAR traži malo više posvećenosti, duže traju trke, specifične su, ali zaslužuje pažnju, a i mislim zaista da je pozitivno uticao na ceo automoto svet. Kada vidite jednu seriju kako organizuje trke na asfaltu i kako prikuplja što gledanost, što sponzore, kažete, da. Čekaj, iz perspektive sportskog duha, iz perspektive organizacije, iz perspektive biznisa, ovi ljudi rade određeni posao. Pa vidio si i Liberty Media, neke odluke koje su, neki sastanci u prethodnom periodu su mene dosta posjetili na ono što radi NASCAR trenutno. Jedan na jedan. Tako je, obrnut redosled kada pričamo je. O kvalifikacijama i tako, ali pričat ćemo o tome da, kad dođe red. Da, to je red. Tema, da. Ali to je sve prepisano, rekao bih, iz NASCAR-a. Nije ni čudo što i Liberty Media ipak, rekao bih da oni malo više imaju makar čelnici te organizacije malo više imaju kontakta sa NASCAR-om, pa neke dobre stvari mogu i da prepišu, što da ne. NASCAR što je da zaista ne. Dao dobar primer kako se funkcioniše i ova, ajde da kažem, teška vremena. Pa potpuno neverovatno izgleda, dakle, da dobio sam pitanje, dakle, pre nego što smo ušli da radimo trku, a je li ovo virtualna trka ili prava trka? Dakle, toliko smo već navikli da idu virtualne trke. Kada je tvoj komentar, kada reče o tvom komentaru, moram ti priznati da poslednja trka Moto Grand Prix je virtualna velika nagrada. Da nije pobedio Jorge Lorenzo i to na način na koji je pobeđivao u svojoj karijeri na asfaltu, dakle, uz neverovatan fokus, zaboravio bih trku. Već je izgubilo na draži iz te perspektive komunikacije vozača. Jednostavno, zasitili smo se toga, želimo ono u čemu uživamo. Što ne znači da ćemo odustati od naših ideja. Čega se nismo zasitili? Da igramo protiv
jedni protiv drugih, da igramo mi sami na sazi i da vozimo sa ljudima koji prate što Sport Klub, što Infinity Lighthouse. Dakle, zašto? Nisam zaboravio, dakle, samo da stignemo sve, dosta toga radimo istovremeno, ali jun ćemo iskoristiti malo i da se igramo međusobno, jer mislim da to ono što je najlepše u virtualnom trkanju, što možemo jedni sa drugima da sednemo i kažemo, ajmo da vidimo kako Paja vozi, kako pa Srđan vozi. To je pomoglo nam da prebrodimo taj period bez trkanja i iskreno, kada pričamo onako i u naše ime, bili smo i mi aktivni. Kako nismo? Znači, radili smo nešto, bili smo sebi korisni u krajnjem slučaju i malo slušali, onako pratili komentare. I u tom mraku, u jednom momentu, mrak je pravi bio, pa, bukvalno dođe ti svetlo. Jeste. Baš smo u tom, uživali smo to vreme više nego sada. Sad smo malo razmaženi, čekamo početak sezone, približava, sad imamo i kalendar Formule 1. Izašli su motori na stazu. Jeste, pritom, ja kapiram da ti više voliš da pratiš te igrice, pošto ja nisam sklon igricama, ali... Eto, guilty, kriv. Tu smo dakle, jedan, tako da, da ja priznajem da sam se malo već umorio od toga, iskreno. Kažem ti, jako i obožavam igrice i obožavam i tu interakciju koja postoji. Prosto se vidi da je fokus otišao na neku drugu stranu, da nije više ta posvećenost, što je normalno. Imaju vozači moguće sad izađu na stazu. U Barceloni smo imali priliku da vidimo na Superstock motorima vozače Moto Grand Prix-a. Već su izašli na stazu. Yes. Nemoguće sad vratiti ih za upravljač PlayStation-a i reći, ej, to je ista stvar. Ne, to nije ni blizu iste stvari. Koliko god ovo poštujemo, to je svet za sebe. Ovo je neki drugi svet, ali zaljubili smo se u taj svet. Dakle, je, u pa svet dobro. Na pisti. U realan svet. Da, pa da. Gledali smo i DTM tokom svog ovog perioda. Zaista smo se potrudili mi kao televizija. Jeste, i prenosili smo, da imamo svašta. Auto, moto, sport je zaista bio zastupljen u visokoj meri tokom pandemije koronavirusa. Pazi, to jeste velika pobjeda. Jeste. I NASCAR-a, i DTM-a, i Formula 1, što nisu bili pasivni. Jednostavno su se trudili da se uključe onako u neki aktuelni trenutak i da promovišu svoje vrednosti na pravi način. I uspeli su kroz to nema dileme, samo što eto kažem, želimo da se vratimo u realan svet što pre. Pa da, a kada pričaš o promociji i o tome šta je sve urađeno, priznajem, imali smo kao automotosport sreću. Dakle, da simulatori i igrice, zapravo i simulatori i igrice, sad razlika dalje arkada ili simulacija, su mnogo nekako po prirodi stvari bliži automotosportu nego, na primjer, futbolu ili tenisu. Zaista postoji razlika, ali opet je to iskorišćeno na jedan vrlo pametan način. I da se vratimo NASCAR-u, ko je prvi rekao idemo u virtualni svet i pravimo ozbiljne trke u virtualnom svetu? NASCAR. Svako je mogo da se uljuljka i da bude pasivan. Niko ne bi zamerio na pasivnosti. Ne bi. Jer tako je vreme prosto bilo. Ali nisu radili. Ja imam otisak da nismo ni stali da se trkamo. Iskreno, ja se viđamo svake nedelje. Svake nedelje. Dakle, i radimo prenose. Pa bukvalno od one Australije kad je otkazana, mi nismo li ni jedan vikend nije prošlo da se nismo videli. Ne, stalno. Znači, nešto je bilo. Čekaj, to dobro ili loše, sad se viđamo i utorkom. Ne, super je, da, super. Pa, čekaj, čim... utorak, petak, subota, nedelja. Ne znam, meni je zabavno. Čim imamo šta da pričamo, znači da je dobro. da, imamo o čemu da pričamo. Dakle, kalendar Formula 1, to je vest broj 1, apsolutno i tako ogromna je radost. Najzad idemo na stazu. Druga velika vest, nije toliko lepa vest, nije uopšte lepa vest, ekipa Williamsa je na prodaju. Dakle, ostali su bez sponzora, Rocket o kojem smo toliko pričali, više nije sponzor glavni i Williams je na prodaju. Pa znaš kako, pazi, mogli smo nastaviti neke loše stvari, ja sam malo ostao dužan nekih priča vezano za Renault, stalno govorimo o tome da je Renault se značajno pojačao se upravo iz Williamsa, doveli su dva zaista velika imena je doveo Renault, obojca su otišli iz Williamsa. Prvo, Dirk de Berg, koji je jedan od najboljih aerodinamičara, radio je u Ferrariju, radio je u Lotusu. Nema gde čovjek nije radio, napravio je svuda čudo. To je kapitalno povećanje za Renault. Pat Fry, čovjek koji je, šta reći Patu Fry, radio u Benettonu, u Ferrariju, gde nije radio u Britanicu, u McLarenu, gde nije radio. Znači, to su dva kapitalna povećanja za Renault. Znači, Renault je na pravom putu. Dirk de Berg i Pat Fry nisu napravili ništa samo u Williamsu. Ni to nije čudo. A i Paddy Lowe je bio u toj celoj ekipi. I Paddy Lowe je bio u celoj ekipi. Dakle, Williams je definitivno ide jednom stramputicom što se vidi već godinama unazad. Da li nas iznenađuje što su ostali bez generalnog sporazuma? Lično, mene ne. Da, to je zanimljiva tema koju ćemo još otvoriti s obzirom na činjenicu da imamo neke bliže kontakte u Rocketu, pa ćemo pokušati da saznamo šta se tu tačno desilo, ali činjenica je da si ostao odjednom bez sponzora koji paralelno sponzoriše Venturi, koji sponzoriše kompletnu formulu W, koji je vrlo ozbiljan sponsor i Houston Rocketsa i LA Raidersa u NFL-u.
I sad vidjet ćemo da li je Rocket u pitanju ili Williams u pitanju. Williams je sve promenio na svom web sajtu, rasprodaju sve što su napravili, menjuju boje, vraćaju se plave, ne odustaju crvene, ali meni izgleda kao da se ne dotiče još pravog problema. Ko vodi tu ekipu? Ja uvek krećem odatle. Dakle, Claire Williams mislim da nije uradila svoj posao. Koliko smo puta to rekli, to je već godinama unazad. Apostrofiramo tu priču i čak uz takve inženjere, uz takvu tehničku podršku, Williams godinama unazad ne napreduje. Znači, imaš Mercedesov agregat. Tako je. Ti si sada pričao, malo si pokušavao, sećam se Australije kad smo počeli, yes, pa smo tumačili rezultate odnosno prošlu godinu pred sezoni, pa kao tu si video neki boljitak. Jednostavno, svi smo slabi na Williams. Slab sam, priznam. Pa dobro, ali svi koji volimo Formulu 1 i pamtimo ta vremena kada su oni bili kultna ekipa, najbolja u šampionatu, svi želimo da ostanu na sceni. Ali jednostavno gasi se iz godine u godinu, nekako ih gazi ih vreme, nemaju prava rešenja. Tako tužno zvuči. Loše su vođeni, kao što si rekao. Loše su, upravo to. Loše su vođeni. To je... Kad ovakva dva čoveka ne mogu napraviti ništa u Williamsu, koji su legende Formule 1, pa onda je sve jasno. Ali bukvalno jedino mesto gde nisu oni sebe ostvarili kroz neki svoj posao, kroz svoje znanje, je Williams. Pa i Paddy Lowe, on pa je čovjek koji je bio u Mercedesu, jedan od ključnih ljudi. Zato što stavljam akcenat na Renault koji opet ostaje u Formuli 1, oni su druga tema, ostaju u Formuli 1, ali ostaju to su, s punim razlogom ostaju. To su velike vesti. Dakle, ako pričamo o onome što je Renault saopštio, dakle, kada govorimo o šefici, o Clotilde Delbeau, dakle, evo čitam njenu izjavu. Dakle, izjava koja kaže ostaćemo u Formuli 1. Dakle, kada neko ko je na poziciji izvršnog direktora Renaulta, ko de facto predstavlja francusku vladu, kaže ostajemo, to mi je jasan signal da ostaju. Dakle, ima mnogo priča o Renaultu. Pričat ćemo, bilo je jedno od pitanja da li mislimo iz Valterija Bottasa da će ići eventualno u Renault. To je meni interesantna cela priča o Bottasu, njega se nismo dovoljno dotakli. Jeste, tema je odlična. Hoćemo sada pričamo o tome. Hoćemo odmah da skočimo. Pa volimo da skačemo, zašto da ne. Ali ajmo pre toga. Williams. Ajmo samo da ispoštujemo. Inače, ovo su delovi menjača Williamsa iz Williamsovog muzeja. Dakle, ovo su delovi nečega što je bilo, što jeste sasvim deo Formule 1, ali Pavle, ne želim tako da se našalim, ali izgleda da je samo ovo ostalo od Williamsa. Da, samo dugmići ostali. Bukvalno. Dakle, Williams, ekipa koja je osvajala titule, koja je imala imena poput Damona Hill, oprostite, nećemo dati, to su među poslednjim šampionima. Ajmo krenemo od Kekea Rosberga. Keke Rosberg, Alan Jones, Nigel Mansell, Nelson Piquet, Ayrton Senna. Ne zaboravimo, Senna je prvi test u Formuli 1 imao u Williamsu. Nažalost, izgubio život u Williamsu, ali Jacques Villeneuve, Damon Hill, dakle o šampionima kada govorimo, kakva su to imena? I mi dođemo do toga da danas ovo će nam ostati suvenir koji ćemo možda pamtiti kao jedino što je ostalo od Williamsa. Ne znamo ni da li će se zvati više Williams. Hteli su da budu porodični biznis, ali mogu da izgube sada sve, bukvalno. Pa ajde budemo realni. Kad je počeo Williams da onako ide stramputicu? Pa, kada je Frank Williams prestao da de facto vodi ekipu. I vrapci na grani znaju, bukvalno. To je cela priča. Tu je kraj. Možda previše vere u svoju ćerku. A možda je to okej kada razmisli sada. Williams sa njim počinje, sa njim se završava. Okej, ima i toga. Neka se zove drugačije šteta. Zaista mislim da bi bilo lepše da neko u krajnjem slučaju, kome ćete da veruje, tako ne svom najrođenijem. Ali to je tako problem veliki u poslu, ipak je na kraju ovo posao. Jeste, ali napravio je čovjek posao. I njegov je u krajnjem slučaju i da ga uništi. I ona je u krajnjem slučaju rasla i učila uz njega. I što kažeš, na njemu je da ga uništi. Znaš ko je poslednji možda imao šansu da ih dovede do vrha? Koji ih i doveo do jedne vrlo ozbiljne pozicije? Toto Wolff. Dok je bio Toto tamo, taj tim je prilično dobro funkcionisao. Toto Wolff, o kojem se priča da će napustiti Mercedes, ali neće. Pa pričalo se da će Mercedes napustiti Formulu 1. Neće, nije pa ništa one, se toga desiti. Pa on je posljednji period, ta saradnja sa Mercedesom i oni rezultati Valterija Bottasa i Filipe Amase, to je onako bili posljednji trzaj kada smo viđali Williams na podijumu s vremena na vreme. Ili treći u šampionatu sveta. Jeste, vrlo brzo je sve krenulo onako neko nizbrdo. Bili su bolji od Ferrarija. Neočekivano za veliku ekipu koja je u to vreme i koji dalje u to vreme imala velike budžete, opet nije koristila resurse na pravi način. Nešto slično se dešavalo, pa to je britanski timovi su doživjeli zaista onako jedan strmoglavi pad u to vreme i McLaren odlaskom Lewisa Hamiltona je počeo da
onako gubi priključak sa konkurencijom McLaren, koji u posljednjoj godini Lewisa Hamiltona možda bio i najbolji automobil na pa u da, Formuli 1. Pa da, čuvena 2012. Eto, repriziramo. Pa to je opet pričamo o 2012. Zaista je bila najinteresantnija, ali neko su Britanci, kažem, izgubili su, britanski timovi su izgubili priključak sa tim dva tima sa tom vrhuškom. Su obeležilo 90. godine. Tako je. Pa, ali da ti kažem, Srđani, to je neko normalno u sportu, imaš te stramputice, časi gore, časi na vrhu, bitno je samo da preživiš taj pad, a eto Williams nije uspio izgleda preživi pad. Mada ko zna šta će se sa njima dešavati u nekoj bliskoj budućnosti. Pa. Trenutno pokazujemo te delove, da. Dugmiće pokazujemo. Bukom, nažalost, ali... Nadamo se ćemo za godinu dana dve pričati o nakon nekim pozitivnijim stvarima kada je ekipa u pitanju. Da, od sledeće godine imamo smanjenje budžeta u Formuli 1 i to nas opet dovodi do Renaulta. Spašava se Renault na taj način. Da. Cyril Abitbol kao šef ekipe Renaulta nije se proslavio, pogotovo ne svojim izjavama. Da, vidim da se slažu ljudi sa... da, sa komentarom koji smo dali. Da. Ti pre svega, da. Pa da, stojim pri tome. Abitbol deluje kao najveći problem. The Race, naše kolege iz Velike Britanije su analizirale zašto je odlazak Daniela Ricarda toliko pozitivan zapravo za Ricarda i sveli ga zapravo na ono što smo i pričali, to je kultura u Renault, koja jeste problematična. I o tome, moram pričati, nisam gledao iz te perspektive, ali ako pogledamo Abitbola kako se odrekao usluga Hulkenberga, kako se odrekao, neću reći svakoga, ali kogod mu nije u tom momentu odgovarao, je ostao bez angažmana da bi dobio nekoga, ali ne znaš šta nekome odgovara. Dakle, po kom kriterijum je Hulkenberg, na primjer, ostao bez posla? Dakle, ako gledamo kriterijume vožnje, pričali smo o tome, pa Hulk deluje kao neko ko bi mogao dobiti podršku, nije dobio. U svakom slučaju, Ricardo je otišao i to je isto bio jedan od komentara, eto, pričamo o Renaultu, da taj odlazak u McLaren neće podrazumevati zagarantovani novac, ali da ne preskočim temu ipak. Renault ostaje, to je ono što je mnogo bitno. Dakle, mnogo je važno za Formulu 1, veoma je važno za Formulu 1 da ostaje i to smanjenje budžeta da će pomoći čak i velikom Renaultu da, nadamo se, i bude konkurentan, ali... Pa, smanjenje budžeta pomaže sigurno tim timovima srednje kategorije da nemaju takve zaostatke, da budu konkurentniji ovim vodećim timovima. Pazi što si rekao, timovi srednje kategorije. Pa dobro, jesu, objektivno jesu u odnosu na Ferrari, Red Bull i Mercedes. Jesu. To je. I dalje ih prati ta teza, tako da moraju da napreduju. Ja rekao sam ti, mnogo verujem u taj projekat Renaulta. Pa još zaista što si spomenuo, dovođenje ljudi. Dovođenje ljudi, jako bitno. To dovođenje ljudi, još kraj 2019. su potvrđeni Pat Fry i Dirk de Bere, tako da imamo tu jednu ozbiljnu organizaciju, francusku državu koja stoji za projekt. Imamo sad i francuskog vozača i sad se samo traži ko je taj vozač broj 1. Ko je vozač broj 1? Znaš kako, sad, ja to gledam iz dva ugla. Iz ugla Valterija Bottasa, smatram da je to za njega šansa da rehabilituje karijeru. Šansa života. I da on to mora da prihvati ako ima ponudu objektivnu. Da dođe i da onako preuzme stvari u svoje ruke, da izađe iz senke Lewisa Hamiltona i senke Mercedesa i da proba da se tu namesti, da se namete kao vozač broj 1. A onda gledam iz ugla Renaulta. Da li je Valtteri Bottas izbor Renaulta za vozača broj 1? Posle svega što je prošao u Mercedesu, nisam siguran da je to... Da ti djeluje kao vođa? Ne, ne djeluje mi. Zato ti kažem, iz percepcije Renaulta ja ne vidim da je to rešenje broj 1. Ja bih se radije okrenuo nekome poput Fernanda Alonsa ili Sebastina Vettela. To je ta misao. To, ja bi se Alonso radi, ili Vettel. Ili Vettel. Ja bih se radije okrenuo tim opcijama. Ali kolika je i platežna moć? Za koga navijaš? Čekaj da potpiše sa Renault. Koga bi najviše volio da vidiš? Iskreno, Fernando Alonso. Isto. A volio bih da Sebastian Vettel završi u Mercedesu. Isto. Dakle, to je savršeno 2021. Da. To je moj san. Alonso koji zna sistem Renaulta, Alonso koji bi u saradnji sa Prostom i sa celom ekipom kojom sam navio, sa kojima i ranije sarađivao kroz ekipe u kojima se takmičio, mogao da napravi nešto značajno, da bude pravi lider, da ima Okona u sebe koji, pazi, Okon koliko god je prgav, koliko god je možda i težak kao timski kolega, sa poštovanjem bih gledao na Fernanda Alonso. Nije isto kada se boriš protiv Serhija Pereza i protiv Fernanda Alonso. Ili protiv Valterija Bottas. Ili protiv Valterija Bottas. Daš. Ne. Ako dođe Valteri Bottas, ja mislim da će ga Okon pojesti. I ja mislim isto. Bukvalno da će ga pojesti. Delimo, bukvalno, delimo dakle, da. Ali bukvalno, jer mislim da je to za Okona signal uradi, da je to signal, neću reći otvoren, ali vrlo jasna poruka, nije čak ni poruka, to je moment kada kažeš ne, sad ću vam pokazati ko sam tako ja. Je. Ja sam Esteban Okon. Pa čak i da mu se kaže, znaš, ti treba da budeš ovdje druge, ja da budem druge vode, ne pade mi na pamet. Ne Bottasu. Dakle,
koliko god to zvuči strašno, ali ne Bottas. Tako je. Da dođe Lewis Hamilton, ok, to moraš da poštuješ. Bottas nije zaslužio tu vrstu poštovanja. Prosto nije. Nije, nije. Nažalost, ali tako. Rekao sam, kažem, zato i postoji dva ugla gledanja na celu priču. E sad, šta stvarno, kako stvarno razmišlja u Renaultu, to mi u ovom trenutku ne znamo, postoje neki kontakti. Sa Fernandom Alonsom je potvrđen kontakt. Renault je onako požina, dobra, mlada, znaš. Svi bi tamo da se... Pa ti baš veruješ u Renault, pa, to mi se sviđa. Da, ali pazi, ali svi bi tamo, znači, da se sada nekako udenu da pronađu svoje mesto. Pazi, četiri fabričke ekipe, jedna od njih je Renault. Tako da, je. Srednji tim snage, ali Mercedes fabrički tim, Ferrari fabrički tim i Red Bull je fabrički tim, pa, Honda. Manje više su na drugim mestima, mislim, popunjena su druga mesta, ta važna mesta. Pa i nisi tako velik tim. I nisi, tako je. I nisi to je tako to. Velik tim. Renault, bez obzira na trenutnu poziciju, je legendarni tim u Formuli 1. Kako nije, sa svim ljudima koje smo naveli, sa kompletnom organizacijom, pazi, mnogo bitna stavka kad država stoji iz jednog projekta. To je kao što je Nemačka stala iza projekta Mercedes. Drugačije pričali. Sjeti se kad je bila priča oko smanjenja budžeta, da li će dalje podržavati ekipu u Formuli 1, da li će biti veći budžeti, neće biti, pa je taj dolazak Lewisa Hamiltona malo pomirio stvari u pravcu koji je želela Toto Wolff i ekipa koja je bila zadužena za tu sekciju. Na kraju je Nemačka država uzela onako ozbiljno učešće u to da Mercedes se stabilizuje i postane dominantan u ovoj eri formule. Nemačka koja bi mogla da ostane bez vozača naredne sezone. Da. Da se dotaknemo ponovo, to je uvod. Normalno, ta tema jeste aktualna. Znaš šta, čitao sam izjavu Christiana Hornera, vrlo interesantno njegovo zapažanje vezano za, i popuno se slažem sa Hornerom da je Sebastian Vettel jedan od najboljih vozača u istoriji, to nema nikve dileme. Četiri titule šampiona sveta, ne to samo je dovoljno, četiri titule, to ide od ljudi, mislim da to nije sad onako bilo, kako bih rekao, zarad neke bivše ljubavi. Misliš da su nemerljivi momenti? Pa da, nije bilo zarad bivše ljubavi, mislim da je izjava Hornera bila popuno iskrena, ali da nije siguran kako bi ovoj novoj eri funkcionisala Mercedes sa takva dva vozača, da nije siguran da bi prihvatio bilo koji veliki tim da u garaži ima takva dva asi. Sad dolazimo do one teme od prethodnog podcasta, kako su se vremena promenjale i kako timovi jednostavno traže pre svega dobar balans unutar svojih ekipa. To je bilo jedno od pitanja. Kada je počela era vozača broj 2? Pa traje ta era vozača broj 2, ali će jedan duži period. Bilo ih je i ranije, samo se nije toliko pričalo o tome. Međutim, ovako da je klasifikovan kao vozač broj 2, da kažemo to je baš vozač, doveden je da bude vozač broj 2. Moj utisak je da to kreće pre svega od Mihaela Schumachera. To jest ne koliko Mihaela Schumachera, koliko te postavke koje smo imali kod Flavia Briatorea, Benetton, kasnije Ferrari. Dakle, Ricardo Patrese, na primjer, koji je bio broj 2 u Williamsu 1992. nije doveden da bude broj 2. On je brz vozač bio. Ricardo Patrese je bio brz. Ali da bude, baš kažeš, to je broj 2 i tvoj posao je da pomogneš broju 1 da dođe do titule. Na taj način imam utisak, to je samo moj utisak, dakle, ako se vratimo u period Benettona čak, klubske kolege u Benettonu su govorile o tome da je sve bilo podređeno Mihaelu Schumacheru. Međutim, njima nije govoreno ti dolaziš da budeš broj 2. Dakle, Flavio je govorio, ne, dolaziš da budeš podjednak vozač sa Schumacherom, mada se to baš i nije dešavalo. Ali u Ferrariju odjednom imaš jasno deklarisanog vozača broj 2. I da, to je to. Dobro, imali smo u bliskoj istoriji i kako su sami sebe vozači definisali kao broj 1. Recimo, ta borba Vettela i Webera. Pitanje je šta je bilo u onoj prvoj godini da je Weber osvojio titulu. Pa, kako bi se da li bi bio broj 1 Sebastian Vettel, ne znamo. A priori bio broj 1 u toj prvoj godini takmičenja sa Weberom. Ali upravo to, dakle, nije rečeno Weberu ti si broj 2. Tako, nije mu rečeno. Kod Mihaela Schumachera popuno se slažem. Znalo se. Schumacher je bio priča za sebe i došao je u Ferrari sa onako jasnom vizijom da vrati šampionski trofej. Sjeti se, Ed Irvine je mogao prvi da bude šampion Ferrarije, pa nikomu nije pomogao, naprotiv, čak su ga onako gurnuli. Neće ti to je ona čuvena šala kad je rekao imam najboljeg vozača broj 2 uza sebe, pošto sam ja vozač broj 1, pošto se borim za titulu. Kada se Schumacher vratio na stazu, Schumacher mi je, iako je najbolji vozač sveta, moj vozač broj 2. Ne, Ferrari jednostavno nije želao da stane uz Ed Irvine, to
ne. Pogotovo sada s ove tačke gledišta možemo onako jasno. To sve je jasno. da, Irvine je sada i mnogo više pričao o tome. Pa mislim, dobro, sada, mislim. Pre 10 godina. Pa okej, kad je završio karijeru, lakše se pričaju neke stvari, da, kad više nisi u epicentru i kad više ne živiš od toga. Nešto. Da, i kasnije Rubens Barrichello koji se sklanja u Austriji, dakle ne postoje se uopšte pitanje. Jeste, da. Ali znaš šta, dugo nismo imali opet se, kažem, interesantna je tema, pa je zato jeste. Ističemo i vidim da su i komentari vezani dosta za taj mogući jeste. Dolazak Vettela. I opet se vraćamo na isto. Voli bismo da se to dogodi, jer kombinacija Vettel-Hamilton jedno od najboljih u istoriji bi svako bila. Nešto nezamislivo, da eto, koliko je to 10 titula na jednom mestu. To je nešto što je verovatno potino neki san Mercedes, opet s druge strane, kao što je rekao Christian Horner i tu se slaže, to je nešto može da predstavlja problem, jer kako pomiriti dva karaktera? Kako, da li je Mercedes spreman da dozvoli dvojci takvih velikana da se trkaju, da i jednostavno bi to moralo se dogoditi. Kako da kažeš Vettelu, ti si sada Bottas? Ne možeš. Kako Vettel, to je nemoguće. Ne možeš da mu kažeš. Vettel nije taj karakter koji bi rekao, ok, ja sam Bottas, znaš, mislim. Pa evo baš to, apropo Bottas, evo samo blaga digresija, dakle, pozdrav za Alena Schmidta, pozdrav za sve, koji kaže, dakle, i oko cele rasprave i oko Bottasa, dakle, i ono upravo što smo pričali, dakle, Bottas je dozvolio praktično da se postavi jednu poziciju vozača broj 2, to više čak ni ja koji sam pokušavao da nađem razumevanje za ponašanje i stavove, ne mogu da osporim. Čovjek je vozač broj 2 i nije samo, to je sada bukvalno tako. Dakle, i on je jasno stavio do znanja, ne, moj posao je da pomognem Hamilton da osvoji titulu. Kraj priče. Dakle, ukoliko ode u Renault, opet, to je ono što je ključno pitanje što je Alan i postavio. Šta je cilj uopšte Valterija Bottasa u Formuli 1? Da zaradi pare, da pokaže da je najbolji, to je veliko pitanje. Ne vidimo cilj. Ne vidimo. Odlično pitanje, odlično jer ne vidimo pitanje. Cilj. I sada, i apropo, opet se dotičemo Barrichella, dakle, u momentu kada si u nekoj ekipi, kao Barrichello, ti nemaš prava praktično ništa. Kasnije ti se možda otvaraju neke stvari, jer setimo se, Rubens je imao šansu posle te karijere. Sad za Bottasa samo vidjet ćemo da li će imati šansu, ali Vettel ne može da bude u toj poziciji nikako. Ne može da dođe u Mercedes i kaže, ok, ja sam ovde da pomognem nekome da obrne. Ne, ja sam se protiv tog čoveka borio da prvi dođem do pete titule šampiona sveta. Setimo se te sezone. Da. 4 za titule za Vettela, 4 titule za Hamiltona. I to ključno pitanje, ko će pre do Fangia? Znaš šta, bilo bi šteta da ostane bez Sebastina Vettela. Formula ne bi bila ista bez Sebastina Vettela. Opet, siguran sam da bi on bio spreman čak i da pauzira, nego da uzme neke mrvice, za njega mrvice. Tako da, verujem da u obzir dolaze samo te dve opcije. U stvari, Renault i Mercedes. Rekao bih da u obzir da za njega Mercedes. Dolazi Mercedes. Nisam siguran koliko on spreman da prihvati tu vrstu izazova da... Pre 7 godina možda. Znaš kako, iz Ferrarija u Renault, znaš... Ajde da je Renault pobednički. Pa da. Kažeš, ok, cilj mi je da osvojim titulu, jer bilo je tih situacija kada kažeš, ok, nismo uspeli, kao Alan Prost što je otišao neslavno iz Ferrarija, pa je pauzirao celu sezonu, pa se vratio u Williams Renault i osvojio titulu. I to je jasno bilo, dolazim da osvojim titulu i da se penzionišem, i to je učinio. Renault nije tim koji trenutno pobeđuje, pa kažeš, ok, odlazim u Renault. Ne, jedini koji s kim mogu još da pobeđujem su Red Bull, gde su vrata zatvorena, i Mercedes. Znaš kako, i filozofija Mercedesa kao tima je, ako može da ima nemačkog vozača u sebe, dobrog nemačkog vozača, oni će to iskoristiti. Za razliku recimo od Ferrarija, sjetiš kakav je problem imao Enzo Ferrari s početka, koliko je poginulo italijanskih vozača u Ferrariju, koliko se Enzo, sjećaš se tog perioda, mislim, pa, čitali smo. Nije želao da angažuje prosto italijanske vozače. Prosto nije želao, zato što je morao da plaća posle velike globe i to su bile, jake su priče, on jedno vreme čak je trkačka ta sekcija bila pre zatvaranje, da nije bilo Fiata, pitanje je šta bi bilo i sa Enzo Ferrarim i sa celom ekipom, da li bi se uopšte Ferrari takmiči auto motosportu, i to je velika pitanje, definitivno ih je Fiat spasio propasti, definitivno, u to vreme. Filozofija Mercedesa je popuno drugačija od Ferrarijeve. Mercedes voli da ima u sebe nemačkog vozača. Mercedes imao dvojicu nemačkih vozača kada se vratio posle 50 godina u takmičenju. Rosberga i Schumacher. Rosberg, tako je. Znači, Schumacher je, možemo reći, postavio temelje Mercedesa. To veliki šampion. To je diskusija koju smo imali. To je činjenica. Veliki šampion. 7 titula šampiona. Tako je, vezao za sebe mnogo kvalitetnih ljudi.
Mercedes došao do triumfa vrlo brzo, okrenuo istina krug. Nico Rosberg, pa mogu reći da je čak i Nico Rosberg imao tu vrstu privilegije, da je ta saradnja sa Mihaelom Schumacherom njemu pomogla da onako sazri i da mentalno jača, da dođe u situaciju da se bori sa takim, pazi, koliko god smo mi podcenjivali Nico Rosberg, Nico Rosberg je pobedio jednog od najvećih u istoriji ovog sporta. Pobedio dvojicu, jednog od najvećih, Hamilton. Okej, u to vreme Mercedes Schumacher. Schumacher nije bio u najboljoj formi, definitivno. Ali, izvini, jednog od najvećih, ako govorimo o Lewisu Hamiltonu. Tako je, mislim na Lewisa Hamiltona. Da, to sam, razumeo sam te, ali vidi, i čak i ta era, druga era Mihaela Schumachera, koji nije bio svoj, opet ti si protiv najvećeg, trenutno najvećeg, što ovih zvanično bio brži. Ali Mihael u to vreme nije, definitivno, imao je veliku pauzu, nije ali, bio. Ja znam, mislim da je njemu više pomogla, taj period mu više pomogao da uči. Imao je toga da uči, kažem. To je mnogo, mnogo bitno bilo. I Mihael u to vreme nije bio neko ko je imao, da kažem, taj krvnički instinkt na stazi, znaš, ali, već je, mislim da je bio dobro podređen. Ali zamisli samo sledeću stvar. Ti si pobedio Mihaela Schumachera. Nevažno je, dakle, u kom momentu, iz perspektive psihologije, to ti si pobedio Mihaela Schumachera, evo, kaciga Valentina Rosija. I dan danas, klinci, kada stignu u Moto Grand Prix, kažu, trkam se sa Rosijem i upravo sam ga pretekao. Bez obzira da li je treća, četvrta pozicija. Jeste. Obišao sam jednog od najvećih svih vremena. Da, bez ozira u kom je on stanju, u kojoj formi. Slažem se. Samo psihološki, zamisli kako je to uticalo na Rosberga. I on je to i pričao, kako ga je to spremilo kasnije za bitku sa Hamiltonom. Da, mislim da, kažem, iz perspektive Rosberga, mislim da je tu edukativnu rolu više imao Schumacher, jer imao je želiš garažu sa Schumacherom. To je kraj priče. Dovoljno je pogled na njega da vidiš njegovo, kakvu on ambiciju imao, koliko je bio posvećen sportu. Da nešto ovaj od toga kultno lično, skupuješ njegove figurice, on sedi preko puta garaži. Kažeš, izvini Mihael, te pitam. Bio je dobar učenik Nico Rosberg. Jeste, to sigurno. Učenik, da. A još je se rodio u porodici sa Kekeom Rosbergom, pa, dakle sin da. Keke Rosberga. Znaš da nekad to ljudi, i odmaže, nekad pa ne, i pomaže. Da ljudi izvan kuće koji su onako, koji ti dobro legnu, koji ti više ti onako pomognu. Znaš, razumem. Tinejdžeri više vole da poslušaju nekog izvan kuće nego ja nego poslušati. Pa znam, zato ti pričam. Ne mogu za tebe da kažem, ja znam koliko sam se ja s tatom prepirao i raspravljao. Neka su treneri imali onako bolju rolu u vaspitanju nego roditelji. Zaista. Znaš koga sam sreo pre neki dan? Dejana Stevović. Dakle, Deki Stevović koji je bio moj prvi urednik i koji ono što je moj otac pokušavao da me nauči, nema šanse, Deki me naučio. Pa da, to ti kažem, to je to o čemu govoriš. Znaš, ti imaš opor, a priori imaš neki opor, znaš, kad ti dolazi neki informacije iz kuće, svađa po defaultu. Pa da, misliš da su protiv tebe, da, pa misli, to su klinačke stvari, svi su prošli. Tata, volim te. Da, svi su prošli. Da, ali to je isto važi za sve, i oni su ljudi, dakle, to što ih vidimo na televiziji ne znači da nemaju te ljudske momente, nego da se vratimo na Nemac u nemačkoj ekipi. Dakle, Mercedes ima poslednju šansu da zapravo zadrži Nemca u Formuli 1, ne samo u svojoj ekipi. Nema više Nemaca u Formuli 1, poslednji je Sebastian Vettel. To je karta na koju ja igram, realno. Ja iskreno ne znam zašto. To mi je najvažnija karta. Verujem da će se to desiti. Isto, mislim da hoću upravo iz ovog razloga. Znaš. Vidi. Jer pazi, automatski mislim da Mercedes ima duplo više navijača nego što ima sada. To bukvalno Mercedes se stavljao na novu poziciju. Potpuno dakle, novu poziciju u sobstvenoj državi. Tako je. Jer Mercedes jeste kultna marka tamo. I ne samo ali Nemac u ekipi. To a je zamisli poštovanje ljubitelja automobilizma. Da. Imaš, hrabar si toliko da staviš Hamiltona i Vettela u isti bolid. Tako je. Pazi, za to ti treba hrabrosti. A ako bi neko mogao da upravlja tom ekipom, to je Toto Wolff. Pa ja se to nadam, je Toto Wolff. Pazi, ja se nadam samo da oni, znaš kako ja gledam stvar? Ja čak mislim da je Toto Wolff tu možda bude najveća kočnica u realizaciji. I on je navodno protiv dolaska Sebastiana Vettela. Jer verujem da ljudi iz fabrike, da ljudi okolo žele da Sebastian Vettel dođe. A nisam siguran koliko žele Toto Wolff. Navodno je Wolff protiv toga. Jer njemu to, on dobro pamti te duele Rosberga i Hamiltona. To je ono što su timovi postali konzervativni. Ono što priznaje Christian Horner, znaš. Dosta im... Niko neće talasanje. Neće talasanje. Hoće da imaju mirno talasanje. More. Fokus. Tako je, da se zna ko vodi, ko kosu, no, ko kosi, ko vode nosi. Bravo. To im je onako... Ali. Cilj, Pavle, Toto Wolff je dobri vojnik. On će da se buni
do momenta dok mu se ne kaže tako će biti. E, ali mislim da se oteo dobri vojnik. Znači, e, sad. On je sad neko ko ima moći u Formuli 1. Znači, ima, dobri ali... vojnik je bio pre 6 godina, a sada više ne gledam Tota Wolfa tako. Ali znači. Početak sezone je bio ovakav. Wolf je za trkanje u Australiji. Daimler zove i kaže nema trkanja u Australiji. Toto Wolf govori nema trkanja u Australiji. Kada kažem dobar vojnik, ne mislim, ne umanjujem njegovu moć, ali mislim da je on vrlo svestan, jesmo se dogovorili, suprotno moje preporuci, ok, prihvatio sam da vodit ću to najbolje što mogu. Mislim da neće bojkotovati ukoliko se to desi. Ima jedno pitanje za tebe sad. Naravno. Da li bi prihvatio ti da si u upravičkoj studiji Mercedes, da li bi žrtvao Tota Wolfa zarad dolaska Sebastina Vettela? Ne. Ne bi? Ne. A ja bi? Ja ne bi. Ja bi. Zato što ne vidim naslednika Tota Wolfa, što je opet problem za Wolfa. Wolf, kao ako si dobar menadžer, moraš da stvoriš i naslednika, ali ga ne bih žrtvovao. Zato što bez Wolfa, ono što smo videli, iako ja to zaista ne volim, ne volim taj tu, ne verujem u benignu tiraniju, svaka tiranija je tiranija. Dakle, ona će se kad tad izmeći iz kontroli. Međutim, ovo je mikrouniverzum, mikrokosmos, u kojem moraš da imaš jaku ličnost, kao što je Zajdl u McLarenu, koji verujem da će se vratiti na velika vrata, već se i vraća, ali Wolf je pokazao, pogledaj samo Williams kako se raspao, to se krunilo, okay. Zato ga ne bih, jer da imaš naslednika, nažalost, Niki Lauda pre svega preminuje čovjek, to je tragedija. To sam baš to da ti kažeo, on je bio ta jaka ličnost koji je vezao Mercedes. Ali i Wolf je igrao tu ulogu, znaš, gledam Wolfa iz drugih karijera, Wolf je sjajno organizovao taj tim. Da, Niki Lauda je... To biš recimo Rosa Brona dovedu. A pa to, sad da bi napustio svoju poziciju. Pa, da, ne znam. Ne bi uz dobro Flavija Briatore. Znaš kako gledam ja? Znaš kako gledam? Mislim da bi Mercedes mnogo više dobio dolaskom Sebastina Vettela... Nego odlaskom Tota Wolfa. Nego odlaskom Tota Wolfa. Ja mislim da bi to bio ozbiljan problem za ekipu. Da je Wolf... Eto teme. Ljudi, dajte vaše mišljenje. Tako je. Dakle, da, ovo je baš interesantno. Iskreno, mislim se da ćeš mi pitati da li bih ja prihvatio da dođe Sebastian Vettel, ali ovo je super pitanje, hvala ti. Nisam razmišljao, ali ovako na kecu kažem ti. Okay, prešao pa sigurno da neću promeniti mišljenje. Volim kad se ne služimo. Pa da. Ali ovo jeste sjajno pitanje. Dakle, mislim da je Toto Wolff tu važniji. Međutim, šta bih uradio da na poziciji Mercedesa, to će svakako želiti da urade, potrudiš se ove godine da osvojiš 7. titulu sa Hamiltonom, da oboriš Schumacherov rekord, i onda kažeš, ok, 2021. show business, praviš show, jer dovedeš Sebastiana Vettela, imaš ga s Lewisom Hamiltonom, to nikada niko neće zaboraviti. I onda otvoriš vrata Netflixu i kažeš Drive to Survive, dobro došli, snimajte. Pa to je za istoriju, to je za sva vremena, to su te godine kojima se priča, Senna, Prost, to je ono što Mercedesu još uvijek nedostaje. Znaš kako ćemo znati? Kako? Znat ćemo po Bottasu. Da, ok, pa jest. Znaš kako, ako ne potpiše novi ugovor tamo negde u septembru mesecu. Mislim da moraju ranije da reše to sa Vettelom. Pa i ja mislim da moraju ranije. Mislim da moraju ranije da reše da to kažem, do kraja juna mora da bude rešeno. Prvo će biti rešeno sa Bottasom. Okay. Da će Bottas biti. I onda se vraćamo opet na početak priče. Da. Gde ide Valtteri? Renault, ja mislim da će ostati bez angažmana u Formuli 1. sada se slažemo. Okay, sada se slažemo. Ja ga ne vidim u Renaultu. Nažalost. Rekao sam iz kog razloga. Meni je žao što je dozvolio sebi da od čoveka koja osvaja Grand Prix 3 seriju i nekoga ko Williamsu ide na pobjednička postavlja dođe do toga da bukvalno bude apsolutni broj 2. Pazi, istorija će ga pamtiti on će postati sinonim za vozača broj 2. Za nekoga ko se potpuno dakle posvetio tome da pomogne nekom drugom. To je meni zastrašujuće. Meni ona trka u Rusiji dalje se izuzetno smeta. Mnogo poštujem onaj potez Hamiltona iz Mađarske kada je vratio poziciju Bottasu, ali onaj moment dao je pobedu. Mi pričamo o istoriji. Moje mišljenje je da Hamilton ima pobedu manje. Da je rekao, jer je rečeno, Valtteri, treba nam ta pobeda zbog titula. Evo, osvojili ste titulu, vratite čovjeku pobedu. I ti ja se slažemo da je sportsko bunjište ono na čemu treba bazirati mišljenje, učinak sportsko bunjištu, na čemu treba bazirati mišljenje o nekom vozaču, sportisti, ali nekad je imidž važan isto. Znaš, Valtteri Bottas je kreirao pogrešan imidž. Jeste. Jednostavno nije stavio ni javnosti do znanja da ima neku sportsku ambiciju. Znaš, to su retki trenuci bili, pa mislim, on se gotovo nikad nije bunio ni za što. Šta god da su mu rekli, on bi prihvatio, klimao glavom i zato je bio dobar, on je dobar vojnik. On je dobar vojnik Tota Wolfa. On je slušao sve što mu kaže Toto Wolff.
Da li će biti nagrađen za to, bojim se da neće. Ali to je samo naše mišljenje. Ne mora znači, ko zna kako razmišljaju Renault. Da ne zaboravimo Srđane budžete. Budžeti su jako važni. Opet zavisi od toga ali, koliko imaš para da priuštiš sebi jednog vozača kao što je Alonso ili Bottas ili Vettel. Ali stvari. Za sada budžeti samo važe za sve osim za plate. Da, okej, okay. Pričamo tako o plati. Sada pričamo o plati. Sada pričamo samo o plati. Ali vidi, to je opet priča o ograničenju budžeta. Budžeti ti će pogoditi pre svega inženjere, ljude koji su u fabrici, neće toliko pogoditi vozače. Vozači će ostati zvezde, ali to je priroda stvari. Dakle, govorimo o, možemo da biramo koji sport želimo. Dakle, velike zvezde su velike zvezde. Privlači, i apropo imidža, kako postoješ velika zvezda? Pa ne samo zahvaljujući, evo, Jimmy Johnson. Čovjek je 7 titula u svoju NASCAR-u, ali nije zvezda. Ništa, nikoga ne zna. Nije zvezda, jednostavno nevidljiv je. Ali tako kad imaš harizmu, kad znaš da nastupiš, možeš i da ne osvojiš ni jednu titulu. Pa beo, Dale Earnhardt Jr. Kaže Dale Earnhardt Jr. Uzem mi misao, bukvalno. I sad kad ne vozi je popularniji od Jimmy Johnsona 7 titula. I svi kada se pojavi, došao je Dale Earnhardt Jr. Koji jeste sin Dale Earnhardt, jednog od najvećih svih vremena. Ali je čovjek koji je ultra popularan zato što je harizmatičan, zato što je rekao prave stvari, stao iza pravih stvari. Just. I pobeđuje u Daytoni. Poštovo sebe, što je najvažnije. To je ono što je nedostajalo Valtteriju Bottasu. Samo poštovanje, da on je stvarno onako... Nekako nije imao stav. Nije imao stav nikako i nije podsjećao ni na delić onoga što je pokazivao u Formuli 3. Jel, pričali smo o tome, Formula 3, preći iz Formula 3 u Formula 1, to je retko koji vozač uspeva. Ali eto, to Bottas je bio dobar u tome. Nije bio odličan u tome. I, kako, i gde smo danas? Titul. Ali izvini, kaži, samo da konstatujem. Kako? Kada je svoj titul? Pa drugi deo sezone, pa kakav je bio? Brutalno. Ono je bilo fenomenalno. I ti i ja smo gledali Bottas i govorili, oj, klinac će biti poseban. Jeste. I to je negde nestalo. Ali i Schmidt i da komšija su veruju duboko u tu kombinaciju Bottas-Renault. Mi smo tu skeptičniji od vas, moram priznati. Skeptičniji smo, pa dobro, vidjet ćemo ko će da pobedi po nacima na ovom. Ne, ali pazi, ja bih zaista volio da Vettel ode, ne Vettel Mercedes, Alonso-Renault. Dakle, i to je Formula 1 gde ne gasiš televizor, dakle, nevažno je, dolaziš. Max ti je u Red Bullu, Max Verstappen, dakle, predvodi Red Bull. Tu je, tu je... Bože, album, da, nego sam se, zašto si procijeno Okona? Reno. Okon mi je nešto u glavi. Pa dobro, da, sjetio si se onih scena iz Force India i... Sam mi je ovo zanimljivo, zašto na Okona mislim toliko, ali okej, okay, Okon, dakle... Pa dobar vozač, on je štićenik Toto zanimljivo. Wolfa, kada već pričamo o Toto Wolfu. Vidjet ću kako različiš okay. Arenu, da, dobro. Red Bull, da. Šta smo rekli, Verstappen, Albon, zatim idemo u Mercedes... Dakle, Hamilton, Vettel. Sanjamo Vettela, da. Ferrari, Charles Leclerc, Carlos Sainz. Tu tek je pitanje da li je to sta mirno more ili nije. Tu i te ja imamo različite... Da, ja mislim da je mirno tine. To sad čekamo. A McLaren koji dobija naredne godine je Ricarda i Norrisa. Ok, bio je komentar jedan od za platu Daniela Ricarda. Ricardo, da, po onome što možemo da saznamo, nismo videli ugovor. Taj ugovor je strukturiran tako da će maksimalna biti zarada basnoslovna, navodno, ali će zavisiti od performansi i rezultata. Dakle, osnovna plata neće biti toliko visoka, što je dosta logično. Dakle, pa maksimalna zarada, sportu. Sad možemo kažemo cifru neku koju smo 40 miliona funti maksimalna zarada, što je zaista ogroman novac, ako je, ali to je uz te benefite koje si objasnio, zavisi od rezultata. Tako je. I od onoga što će Mercedes isporučivati kao ekipa. Da, inače kada govorimo na dve sezone, dakle on bi, ukoliko je verovati onome svemu što smo pročitali, preko 90 miliona bi mogao da inkasira tako za dve sezone. Meni to zvuči pa... 90 miliona evra, da. Ja kad pogledam te cifre, ja, morao bi titulu zaista da osvoji. Dakle, yes. Morao bi, evo i Vanja je isto šokiran, dakle, celom pričom. Ali jesu basnoslovne sume. Mi sledeće godine pričamo o budžetu od 145 miliona dolara za ceo tim. A pritom McLaren koji je mnogo radnika... Vozač, da, koliko je ljudi ostalo bez posla. Da, saopštio, koji je onako raskinuo ugovore sa njima, ali eto, potrudili su se baš svojski da dovedu Daniela Ricarda, veruju u njega, iskreno i mi verujemo u njega. Verujemo. Sad, koliko je kadar da popravi stvari odnosno na prošle godine, ja sam rekao, ja sam malo skeptičan kada je sam McLaren u pitanju, ok, došli su novi ljudi, pokazali su neke ovaj znake napretka sa Zajdlom pre svega, ali i dalje više verujemo ono što radi Renault, mora priznati. Znaš da je meni najveća skepsa trenutno kada je reč o McLarenu? U vozačima. U vozačima mi je najveća skepsa. Ricardo imao previše promjena, Norris deluje mi, iako ga mnoge kritikuju da je zaboravio, ne kažem da je spor, da će spor biti Norris. Mislim da smo malo pod utiskom ovog i NASCAR-a sada, što je, mislim da malo jeste, više ali, smo pod utiskom toga. Ali i dalje
ono što je moj... i formule ne raskrinka. Nema veze, okay, ali pojenta jeste da imam utisak da Norris još uvek nije, da je malo ga je povuklo i ne samo zato što je sada u virtualnom svetu neko ko okay, je zabavan, privlači pažnju, drugačije. Prošle godine kada pogledaš, u Silverstonu je praktično bio zvezda, ok, Velika Britanija, spoj sa Valentinom Rosijom, činjenice da navija za Rosija, oni Albon imaju brojeve koji su zapravo su inspirisani Valentinom Rosijem, Norris koji je hteo da nosi 46, pa je rekao bolje ne, eliminisao jedan broj da bi, ali ipak ispoštovao svog idola. Sa 46 je podelio sa dva Albon da bi nosio 23, dakle ispoštovao je Rosije, ali više se bavio nekako Rosijem u Italiji nego što se bavio svojim vožnjem. To je ono što mene malo zabrinjava za Norrisa, volio bih da grešim. A vidiš, a ja recimo više verujem u Norrisa nego u Sainca. U Sainca? Da, više verujem okay. u Norrisa. Dobro, dobro. Znaš, pamti mi neke trke prošle godine, recimo, da li je to bila Belgija, gde je, recimo, odustao bukvalno posljednjem krugu, imao je dobar rezultat. Imao je jednu pouzdanost za mladog vozača, jako važno. Ne zaboravi, Sainz mnogo duže traje u Formuli 1 od Landa Norrisa. Ali, da li ti je to vozač koji će McLaren da vrati na vrh sveta? Pa ne znam, mislim, da li postoji vozač koji može McLaren da vrati na vrh sveta? Odlično pitanje, da. To je mnogo bolje pitanje. Znaš, McLaren koju pričali smo o McLarenu, što bi rekao Alan Prost, kao kamionu do pre dve godine. Odjednom su nam sa solidnim rezultatima prošle godine, zarad te veličine ekipe koju imaju, smo malo podigli možda onako činjenica, lestvicu. Jedno pobjedičko postolje nije previše. Na jedan viši nivo, možda čak i nerealno. Mislim da i dalje ta ekipa prolazi kroz jedan tranzitni period i treba im vreme da... Ne, upravo si 100%. Pazi, Racing Point, to jest Force India, imala više pobjedičkih postolja, mnogo više nego McLaren. Pa opet ne gledam, ja makar ne gledam Racing Point, kao tim koji može da postigne što više. Razlika između McLarena i Williamsa je ta što je McLaren pronašao način da kroz nove ljude se malo podigne u rezultatima i da podigne lestvicu. Mi pamtimo, ti ja, imamo godina da pamtimo McLaren iz najboljih izdanja. Onda smo malo bolećivi, kao i prema Williamsu, i možda su na veće očekivanje. Imaju dobru potporu sada sa Ricardom i sa Norrisom, to je definitivno. Ne očekujem, kažem ti, ne očekujem neka vrhunska ostvarenja u tekućoj sezoni, pogotovo. Šta će biti sa novim pravilima, kada krenu nova pravila 2022. godine, to ne zna niko trenutno. Da, to je... Ali da su napravili dobru bazu. Ogromno nepoznanje. Napravili su dobru bazu. To je činjenica. Vraćaju se pod okrilje Mercedesa, mislim da to nije dobro rješenje. To se slažem. Opet se vraćamo sada unazad. To se slažem, apsolutno. Pa to je velika ekipa koja, znaš, ne može sebi dozvoliti da bude u podređenom položaju u odnosu na bilo koga. To je sad ona priča vezana za Hondu, kako se bolje pozicionirao Red Bull. Pokazali su se i veštiji i pametniji u celoj priči. Da li misliš da bi bilo bolje da ostanu s Renault? McLaren Renault. Pa čini mi se da bi bilo i bolje. Ja se slažem s tom. Dakle, čini mi se da bi bilo bolje, pogotovo rezultati iz prošle godine su pokazali da su oni dobro vladali Renaultom i da je to možda bio onako dobar put za budućnost. Ali imam utisak da Renault bolje sarađuje sa svojim partnerima, dakle sa manjim ekipama. Dakle, kada govorimo o Mercedesu, uz dužno poštovanje prema svemu što Mercedes postiže, imam utisak ovo što si rekao, da se tačno zna, mi smo broj 1, vi ste ostali broj 2. Ne može McLaren da bude tu, to jeste priča o Ronu Denisu i Hondi koji je doveo, dakle, jeste. Ali nije prosto taj eksperiment, takođe pa da, nije uspešno na prvenom kraju. Rekao sam ti šta ja mislim vezano za Renault. Renault je prošle godine žrtvao malo rezultate žrtvao pouzdanost zarad brzine i Renault je, mislim da u Renault radi na duže staze i mislim da su pametno iskoristili vreme. Zato i mislim da McLarenu bilo bolje da ostane s Renault. Pa bolje, McLaren opet s druge strane želeo, McLarenu je trebao očinički rezultat, trebalo im je da opravdaju novac i da sebe pozicioniraju za onako period koji je pred nama i kad su u pitanju i sponzorski ugovor i sve ono što bi garantovalo neku lepšu budućnost nego što je bilo ono vreme kada su Baton i Alonso, sjeti se onih scena kada su sa tribina se smejali, bukvalno završavali trke u prvih 10 krugova, što je nezamislivo za jedan tako veliki projekat. Izvini, evo i da spojimo malo i celu priču, dakle, kada je reč o Renault, Chris, dakle, piše, dakle, oko Dimitrija Mazepina, nismo ga spominjali, koji je planirao navodno da kupi Renault sada ostaje, dobio podršku i francuske vlade i to isto nije mala stvar, dakle, francuska vlada, to je i pitanje geopolitike takođe, dakle, vi zadržavate u vlasništvu tim Formula 1, opet pričamo o imidžu, to nisu male stvari, dakle, imidž je veoma, veoma značajan, doći ćemo na pitanje o uličnim stazama, zašto ih ima tako mnogo, imidž.
pre svega marketing. Dakle, promovišete svoju državu, svoj grad koji je nosilac imidža jedne države, Singapur koji je grad država, pa odjednom je promovisao sebe u potpunosti. Kada pogledamo Baku, odjednom Azerbejdžan dolazi na sliku kao veoma značajno stanica u Formuli 1. Hoće ovo, kada se već započeo pa, temu. Ja ih ne volim uopšte i isto, volim ali, onako, Singapur mi je onako prijatan zbog celog ambijenta, ali generalno volio bih da ih ima što manje u kalendaru. Ali razumem, to je, lepo si rekao, to je već i geopolitika. To je, geopolitika? To je nešto što promoviše državu, države, ozbiljne države ulažu pare, u, žele prosto da imaju jednu takva sportski događaj, jedan najveći sportski događaj na svetu. I pogledaj gledanost velike nagrade Azerbejdžana. I treba razumeti, tako je i Liberty Mediju i generalno BBR Nekestona. 25 miliona dolara godišnje ti dobiješ od nekoga, dođite kod nas. To je početni novac. To se ne obija. Trpi trkanje negde, ono što mi volimo, zato smo mi malo onako romantični, više volimo te prave stave. Više bih volio Watkins Glen da se vrati u kalendar Formule 1 nego da gledam. Izvini, nadovezu si se na pitanje koje bismo staze izbacili, koje bismo, ok, kombinujemo sve. Ne možemo mi da segmentiramo emisiju, sad ide ovo, pa ćemo doći na odgovor pitanja. Ne, ovde nam je knjiga koja se zove Staze Formule 1 iz ptičije perspektive. Vanja, može jedan kadar iz ptičije perspektive? Evo, ovde je. Dakle, Google Mape neko uzio da istrtao lepo kako izgleda. Mrtvi, mislim da sam razmišljao o tome, ali da izdam celu knjigu mi nije palo na pamet, ali neko se potrudio. I sad, kada pogledate ulične staze, mi promovišemo zapravo gradove. Dakle, Baku smo izgovorili milion puta. Bukvalno milion puta. Eto odgovora zašto ulične staze, ali ti ja delimo isto mišljenje. Monako, čujte, Monako je Monako. To nema veze sa uličnom stazom. Mesto. To je, tako je, to je mesto bez kojeg se ne može. Singapur, noćna trka, lepo je ima to neki postavio. Ambijent, tako da, je. Ima neke lepe trke, pamtimo, ali generalno kažem, ja ne volim, zaista. Isto. Uopšte mi ne prijemni, uopšte ni kad radimo nekako su jednosmerne, nekako nema pravih dešavanja na stazama i to je to. Ja, pitanje je koje bismo izbacili staze iz kalendara? Pa evo, ja sam rekao, ja bih ubacio Watkins Glen. Recimo, vratio bi se na stari dobri Watkins Glen. Znaš, koji bih ja ubacio? Drago mi je što se Zandvoort vratio, jer to smo radili u DTM šampionatu, smo radili jedna vrlo interesantna stavlja. I super mi je što će biti publike tamo. Znamo koliko sada Holanđani preferiraju da. Maxa Verstappena, to će uvijek biti dobro posjećeno mesto. I, mislim, znaš, i to treba, evo, to im stvarno treba voditi računa. Znaš. Da. Sad, recimo, znaš, ono, pojavi se neki Miloš Pavlović u Može. Srbiji, koji je fenomenalan vozač, koji, znaš, koji ima rezultat, koji možda napravi nešto, pa naravno da bi onda država trebala da reaguje i da se potrudi da obezbedi navijačima da gledaju trku, znaš, u svom okruženju. Velika nagrada Beograda. Ili nebitno, bilo ko iz okruženja. Znaš, čekaj, preko mosta. Pa da, pa ne znam. To je nekako bi logično da ima staze, da crtali su momci stazu. Znaš šta je meni bio, prosto tu živimo, dakle i ali mislim na trkačku stazu, ne bih volao. Ne, sami se preko mosta pa u tunel. Čekaj u tunel, lepo. Nemoj da se vraćamo na te gradske staze, rekli smo da ih ne volimo. Ulične, u stvari. Dobro, asfalt je kvalitetan, tako da bi bez problema izdržao. A dobro, sad da idemo u drugi tani. Možda šaht neki odleti, ali to se događa i najboljim na svetu. To bi prekidala bi se trka svaka dva minuta. Ako ima šaht. Ako ima šaht. Deto, viš, tako se reši, nemaš šahtove i sve u redu, voziš bezbedno trku pa, Formula 1. Šahtovi su problem. Tako je, tako. Mi preventivno to poskidamo. U svakom slučaju, dakle, mišljenju Casey Stoneru i u to okviru toga mislim, šta mislim, okay, ma car, svedemo na jednu jedinu reč, čovjek je car. Dakle, koliko je titula mogao da osvoji, pa najmanje 4, mislim da bi osvojio još 2 i čovjek je, žao mi je samo što prosto je bio toliko introvertan, nije mi žao što je introvertan, to je deo od njegove kao ličnosti, ali bih volio da ostaje još neko vreme u Moto Grand Prix i da nam pokaže šta još može. Magičan je bio na motociklu. Mi danas je samo što ne vozimo Moto Grand Prix. Jeste, stvarno sjajan vozač. Poseban baš. Da. Meni iz kategorije onih posle Rosije koje sam poštovao, recimo, koje sam volao da gledam. Da, ne znam. Baš mi skoro neko rekao, ne znam, Srđan Radović, da on je volao Casey Stoner. To je zanimljivo, nisam znao. Da, on je volao Casey Stoner. On je, recimo, gledao stalno MotoGP zbog Casey Stoner. Eto. Ok, da, znaš. Pozdrav za Srđana, tako je, očekujemo ga ovde, bit će to isto zanimljivo. Dakle, kada pričamo o, eto, malo smo skrenuli na ulične staze, ali kada pričamo, ajmo da se vratimo, pogledaj koliko nam je tema Vettel
Mercedes interesantno. Dakle, izašao je kalendar Formule 1. Dobili smo 8 trka, štiklirano, ali Vettel je Vettel. Dakle, opet pričamo o takvom šampionu. Da, pa pričamo o šampionu, pričamo o ljudima, znaš, stazi su tu, pa čekaj na šampiona. Šta pričamo sad o 8 staza, super, o 6 staza u stvari. O 6 staza, da, i ono što je tu zanimljivo je... Ono što je meni super, što postoji ta šansa da se kalendar i proširi, znači to nam treba, da bude što više trka. Ajde da spojimo sa pričom o velikoj nagradi Japana. Dakle, u Moto Grand Prix otkazane, nećemo posjetiti Motegi, otkazano je ostrvo Filip. Dakle, kada govorimo o turneji po Aziji, mi imamo 4 trke, do skora smo imali 3 trke, dakle, odemo u Maleziju, to je sad zavisi od redosleda, odemo u Japan, odemo u Australiju, odemo u Maleziju. I na taj način završavamo negde sezonu. Od prošle godine, od pretprošle zapravo, imamo i Tajland. To su 4 trke. Od te 4, 2 su već otkazane. Ne pomereno odložene, otkazane. Moje mišljenje je da ćemo ostati i bez Malezije i Tajlanda. Da je to samo pitanje trenutka kada će saopštiti da jednostavno vode računa o prvenstvu i o imidžu prvenstva, a i organizatorima, da ne kažu sada sve je to otkazano i da će se sve svesti na Evropu. Kada pogledamo ovih 8 trka, sve je na evropskom tlu. Šta ti misliš? Hoćemo uopšte imati trku van starog kontinenta? Pa moramo da čekamo. Ali šta ne, ti, kako verujem, ti vidiš to? Ne verujem da ćemo znati pre tamo avgusta, meseca, septembra. Ja mislim da se da oni teže i dalje, ali vidim isto koji ti. Da je Evropa ključna, da se trke održe. Ne znam kako ćemo, mislim kako bi se prevozili do na drugi kontinent. Logistika je zaista je zahtevna. Teška, a pritom ljudi ne zaboravite, COVID-19 i dalje tu. Tu je. Mi, kao ništa, da je sve prošlo, ništa, nema, ništa se ne događa. Nije ništa prošlo. Nije prošlo. Evo, nažalost, u Indiji nego ponovo imamo pa čitam skok. Malo, da. Nije samo Indija, ima mnogim zemljama postoji skok. Indiju sam izdvojio kao zemlju koja ima preko milijardu stanovnika. I ozbiljnu gustinu naseljenosti. Biće teško, ali ko zna, Srđane, treba sačekati. Mislim da su strpljivi samo u jednoj drugoj organizaciji. Čekao malo. Slažem se. Nisam ih ja pohvalio. Liberty Media zaslužuje pohvalu za ove poteze. Kritikovali smo ih onda. Australija, stvarno su bili amateri, paceri. Baš su bili loši. Baš ali su. Sada, milijardu 300 su miliona dolara ubacili u sport. Ne znam, kažem ti. I kako god da se odigra sezona, super je. Ono smo rekli s početka podcasta. Neko se trudi da sporta bude. I to je zaista lepo. Neko je rekao... Niko ne odmaže u ideji da se nešto održi. A to je bitno. Da, ljudi su ujedinjeni. Organizacija je ujedinjena. Ljudi su ujedinjeni. Hoće da se takmiče. I to je super. Da te pitam, izvini. Kaže da te je neophodna, za ovu sezonu da je neophodna napomena da pored broja ove sezone treba da stoji napomena da je ovo ipak drugačija sezona nego što su ostale. Da li misliš da treba da stoji napomen u okviru kalendara da se kogod da postane šampion, da ovo nije bila uobičajena sezona? Ili ne je to da nevažno? Ne mislim da to treba da stoji. Okay, isto razmišljamo. Ne mislim da treba to stoji. Pa prvo, svet je prolazio kroz mnoge krize, kroz sada da ne posjećamo, da ne idemo sad u istorijski detalje, ali prolazili smo kroz mnoge krize. Ne treba to uzimati kao reper. Sport je sport, ljudi će se ovo tako se takmičiti. Ovo su okolnosti takmiči, u kojima si najbolji. Tako je, pa. Takvo je prvenstvo kakvo je, ali isto delim s tobom mišljenje, dakle tvoje mišljenje delim, ljudi, svi imaju podjednake uslove. Sređine, koja je razlika između tvog i mog rada od prije 6 meseci i sada? Čemu se sastoji ta razlika? Ili imamo više, opravdanja ako uradimo nešto loše zbog toga što je, ne razumijem. Ne, moramo da budemo spremni, isto, moramo da dođemo na posao. Treba budeš odgovoran da radiš svoj posao, da se ponašaš zrelo, da vodiš računa o sebi, da ne znam, poštuješ. Da, ne znam, obrijan si, da, pa oprosi kosu, pa, da, osnovne neke, stvari. Pa, da, dakle, neke stvari koje radiš inače. Ništa se nije... Ne, sedeo sam kod kuće duže, pa mogu da se ponašam opuštenije. Pa ne, kao, varno, mislim, nešto je vanredno, kao, pa sad mogu da radim šta hoću, kao, ili da ne radim ništa. Mislim, rekao sam s početka, ali dobro, to sam ostavio za neki... Pa, evo, za neki moj stvaralački doprinos našem portalu, jer imam nekih tema koje zaista na tom nekom svetskom nivou, a i na ovom lokalnom, kad je sport u pitanju, mnoge stvari mi nisu jasne ljudi sebi daju za pravo da nešto može, a nešto ne može, mislim, nije mi jasno uopšte, ali to je onako ide na dušu onima koji navodno se pitaju. Čitam, apropo tvojeg kreativnog doprinosa, da. Sad ću da dam kreativni doprinos našoj dragoj emisiji. Ili hoćeš, a? Vidi, ovo je moment, ispunjavamo želje i čestitke. Pa dobro, misliš da je taj trenutak? Pao mi na pamet, pazi, kreativni doprinos.
Okej, okay, okej. Okay. Vanja, smo spremni za ovo. Poštujem, poštujem i treba da se ispoštuju. Ima ovde publike koje se smeje onome što sledi, ali čekaj, ko je to tražio? Neko je, samo ovo moram molim da pročitam. Molim te da odgovorimo na sva pitanja. To moramo da uradimo i da ispoštujemo sve želje. Da, Ivan Marković je pričao, previše se pričao o začinima, skoro uopšte ne o timovima i bolidima. Pokrili smo timove, mada bismo mogli i da spomenemo pa, dakle, i bolide. Pa da ćemo da izdvojimo neke emisije za predstavljanje. Čekaj, Lazar Slović, samo da kažem. Malize 2013. je bio Multi 21, Multi 20, ne 2020. Tako je, Lazare, mea culpa sire. Dakle, to je do mene, ali čekaj, ko je tražio? Sad ćemo da vidimo. Aj, polako. Čekaj, da vidimo gde piše, dakle... Neko je tražio Srđane, evo, da komši je mogao bi da ne motiviraš temu Formula 1 na gitari. U to ime školski to, čas. Dakle, nastup pred publikom. U to publikom. Ime živjeli. Samo sekund, molim vas. Vi kolega, slobodno. A sada, nastupaju muzičari koji ne piju. And now something, and now something completely different. Dakle, tražili ste, slušajte. Srđan je uzeo gitaru. Ovo ne sme da se dešava. Ali sad ćemo i to da sredimo. Ali neće da ide na mesec, nije raketa uz njega, ne brinite. Nadam se da se čujemo, da ne ubijamo ništa. Se Teke, rodio s njom. Nisam se rodio s njom, ali ja ovdje možete snimati zvuk. Sad kad sam mi uzor ruke, hoćemo malo metalike, a? Molim ti da se držiš samo želja. Znao sam da će ga ponese gitara. Otišao je, da, znao sam. Ćemo ovo. Čekaj da se setim. Lupa, izvinite. Evo, tražit će nas da neće bude pejam. To je za tebe. Za mene? Dobre, ajmo dalje. Idemo dalje. Sljedeći put sviramo Maidene. Sljedeći put ćemo... Mora malo se vežba. Ispunio si zadatak svaki evo, čast. Evo, vi naručujte, mi ćemo da sviramo. E, ovo je stvarno bilo sjajno. E, iskoristite dok nije tu, stvarno, mora ga pokliniti. Ljudi, obavezno pogledajte šta je radio ovaj čovjek s moje leve strane. Kako je iskomentarisao... Nešto mi pokazuju. Kako je iskomentarisao lansiranje rakete. Hvala. Ne bih mogao... Pitao me jednom momentu kao mogli bi zajedno, rekao sam, možemo, ali ja ne znam ništa pričam o tome, tako da... Nema veze, to morate bilo bi da dobro društvo. Sam. Baš ne znam ništa o tome da pričam, ali čovjek je iskomentarisao, alal vera, hvala. I obavezno to pogledajte, nešto ne svakidašnje, ja to nisam gledao nikad, mora da priznam. Rekviziti su tu. Da, nije mi palo na pamet da to neko uopšte možda radi, ali ovaj čovjek ovdje, on pomera granice, radi svašta i hvala. Ispoštujte njegov rad, vredi pogledati, stvarno. SpaceX je tu. Ali hvala, stvarno, to je dečački san. Znaš šta? Super, stvarno je bilo super. I prve ali, trke NASCAR-a, i prve trke Formula 1, i prvog da, prenosa MotoGP-a. Da, rekao si tu prenosu, znam, čuo sam, da. Da, da, ali sećam se tog momenta, znaš, ulaziš, ali mislim da nikad nisam bio toliko uzbuđen. Sve sam pozaboravljao, nemam predstavu pravo da ti kažem šta sam sve znao u tom trenutku, samo sam pozaboravljao i bio toliko srećen, ali
Pa znaš stvarno, što, ovo je nešto što si hteo, ovo ti niko ti nije rekao, ajde ovo radi, ovo si ti organizuo, mislim, prvo ljudi, čovjek je zvao nasu da to traži dozvolu, mislim, to je, šta hoćeš da komentarišem. Pa da, sve sam pitao kulturno, objasnili mi, pročitaj ovo, radi ovo, sad, radi ovako. Da, da. A to je dečko, prelepo sam, je bilo s vama, prelepo hvala. Je bilo. I bez lažne skromnosti, stvarno mislim da smo ceo tim da je uradio nešto istorijski. Ne, svaka čast celom timu, zaista fenomenalno. Ali pa nisam verovao da to može tako dobro da izgleda, hvala. Ali super. Moram da vas pohvalim javno sve zajedno. Hvala. Da, imam osmeh na lice, čuj, to sam srećen i pre ponosan. Ovo je priča više za one koji nisu slučajno videli da obavezno pogledaju. Znači, to mora se pogledati. Ubacit ćemo link, tu negde ćemo da ubacimo i link. Ubacit ćemo link ka videu, stvarno je bilo uzbudljivo, baš smo bili uzbuđeni. I da, lansirali smo i Kosmos, to je emisija posvećena Kosmosu, kao što smo lansirali Lab 76 svoje vremena. Dobro, u slučaju običao si taj Kosmos. Jesam, tako da... ispunio, ej, čak i nedelju dana ranije, to je baš bilo lepo. Super. Ali da, to je sad uzbuđenje. I gitare, i Kosmos, i Zvezdani ratovi. Vanja mi se hvata za glavu, malo mu nije dobro, ali sam je htio da sarađuje sa nama. U svakom slučaju, dakle, imamo tu još nekih pitanja. Najbolje Ajde. Preticanje. Koje je po nama najbolje preticanje? Znaš koje bih ja izdvojio? Jenson Button. Jenson Button u... Protiv Vettela u Kanadi 2011. Da. O, to je vrlo zanimljiv izbor. Volim tu trku. Da, jeste, to je posebna trka, baš emotivna. Volim. Pa da, a što je dugo trajalo, nego što je završnica bila fenomenalna. To je iz moje prizme najbolja sezona Jensona Buttona. I to je svako najbolja trka. Jako tad nije osvojio titulu, nekom je, barem onako meni je stavio do znanja da on stvarno je, znaš, ona sezona u Bauru je bila specifična, imali su jednu prednost objektivnu koju niko nije mogao da prati. Oni u stvari tu... Izvini, na Bron misliš? Mislim na Bron. Tu je on jednostavno bio bolji od Barikela. On je tu pobedio Barikela. Realno. A Bron je pobedio konkurenciju. Ali ova sezona mi je, ta sezona 2011 mi je pokazala da je Batu nekako zaista zaslužuje da se njegov ime nađe među šampionima. I ta trka je priča za sebe. Ne, bilo je još, ali ovo je baš priča za sebe i eto, pamtim recimo to, ja izdvajam to preticanje recimo. Da, i poslednja pobjeda McLarena, ne zaboravimo, jeste Buttonova pobjeda u Brazilu 2012. Da. Neverovatno, pre 8 godina. Jeste. Apropo, ajmo da spomenemo i bolidi timove. Dakle, pričali smo o timovima. Da biste uspeli, da, i to je ono što si ti savršeno rekao, a koji vozač može McLaren trenutno dovede na vrh? Nijedan. Moraju inženjeri pre svega. I to je ono što i pričaš kao o pojačavanju Renault. Ne pričamo primarno o vozačima, već tome da bolid mora da bude savršeno pripremljen. I iz te perspektive Moto Grand Prix je u prednosti. U prednosti je što su fabrike mnogo izjednačenije nego što su timovi i što je Dorna uspela da natera fabrike da svojim privatnim timovima da podjednako naoružanje, oruđe zapravo i da kaže ok, i vi imate šansu da se borite za pobede. Da, fabrika će uvijek biti fabrika, prva će dobiti delove, samo da se razumemo, te delove ne kupujete u prodavnici. Ovaj deo, evo, ovaj deo od Williamsa. Dakle, ovo je super lagano, čvrsto, ovo ne može da pukne, ovo su ugljenična vlakna. Ali ovo ne možete da proizvedete tek tako. Ovo traži ozbiljno vreme, ozbiljno novac, ozbiljno znanje da biste stvorili. A ovo je pokrov, dakle, za izduvni sistem iz Williamsa. I poenta jeste u tome da će fabrika prva dobijati dijelove. Ali, mnogo je manja razlika nego u Formuli 1. U Formuli 1 možete da koristite i Mercedesove agregate, i menjače, i sve da imate, a opet da niste ni blizu onog uspeha koji će doneti Mercedes. Pa, znaš šta, i jedan vozač ozbilje neće da ode u neku franšizu gde nema garancije da će ona funkcionisati kako treba. Nije poenta samo otići negde, uzeti pare, neko ko ima šampionski nerv, neko ko ima karakter, želi da se poklope sve kockice, a za tako nešto je potrebno i novac, potrebno je ulaganje, potrebno da imaš ekipu dakle, koja će da vodi... Organizovan pa, tim. Naravno, da, to je izvini, to. Pogledaj Haas koji je bio sjajan na početku, to smo spominjali pred početak emisije, međutim, meni Günther Steiner deluje kao neko ko više ne može da radi taj posao. Televizijska zvezda. Tako je, televizijska zvezda, ali to nije potrebno, treba da vodiš tim. Pa to je sad priča. Video sam da ima priča vezano za Grožana. Ajde da odgovorimo. Da, i za Grožana se spominje da takođe. Na to pitanje. Grožan Hulkenberg, da tu jedna lepa priča se povela, jedna lepa polemika. Zaista imamo publiku pa, koja se razume ovaj sport i zaista je milina ih i čitati kako komentarišu, kako pričaju o određenim temama. Zaista kad pogledam u rezultatski ne vidim neku razliku. A opet je, znaš gde je razlika?
da je tako ulaganje bilo u Nika Hulkenberga, on bi napravio nešto od karijere. Tako je. Tako ja doživljavam. Ali Grožan je doveo sponzore. Jeste, doveo je sponzore, a opet s druge strane nije u rezultatskom smislu napravio ništa. Jednostavno nije se snašao najbolje u određenim situacijama. To je... Znaš šta je njega usporilo? Sećaš se, onaj incident sa Alonsom je, čini mi se, bio presudan u kreiranju njegove karijere. A da, ali sam Grožan, meni ono što je fascinantno, mislim da nema pobednički mentalitet. Zašto? Mislim da se plaši uspeha. Na čemu to zasnijam? Pao je, dobio je podršku, izvukao se, vratio se nekako u igru i onda pravi greške u momentima kada treba da zatvori posao. Kada treba, bukvalno što kažu Ameri, close the deal. Da. Dakle, ti imaš u ruci, u baku, ti imaš sve pred tobom, ti praviš, to je spomenuto, dakle, greška koju je napravio u krugu iza žutih zastava, iza safety car, dakle, vozilo bezbednosti samo ispred njega, on udari u zid. To su greške koje su na nivou početničkih. Znaš da zašto ja volim Hulkenberga također, recimo, odnosu na Grožana? Hulka nikad nismo čuli da nešto kuka, da je tokom trke, da mu smeta ovo, smeta ono. Uvek je pokušavao iz nekih datih okolnosti da izvuče ono što je najbolje. Znaš, nekako je, kako bih rekao, vozač koji je bio svestan onoga gde se nalazi. Znaš, Grožana, stalno čuješ neke pridike, uvek je neko drugi kriv, a svedoci smo da je napravio i mnogo grešaka za neko ko je imao lepu karijeru. Ne zaboravi da je, gde smo uočili Romana Grožana, ti dueli koje je vodio sa pokojnim Žilom Bjankijem u Grand Prix 2 seriji. I pritom je tada pokazao jednu dozu stabilnosti, za razliku od Bjankija koji u to vreme rekao bih da je Bjanki bio talentovaniji, mnogo talentovaniji od Grožana. Samo što Bjanki nije bio fokusiran u tom periodu toliko na spor kao što mnogo je... Mnogo usponi padova ima. Tako je, kao što je bio Grožan. Međutim, eto, nažalost, ali... nikad nećemo saznati koji su krajnji dometi bila Žila Bjanki, ali čini mi se da je Žil Bjanki, recimo, zaista bio projekat za nešto veliko. Da, za šampionsku titulu. Preteča Charles Leclerc, bukvalno. A Roman Grožan nije. Roman Grožan se negde pogubio, nije odradio posao kako treba. Zato mislim da je, neću reći gubitnički, svakako nije gubitnik, čovjek je osvojio titulu u Grand Prix 2 seriji, ali mislim da je u tim momentima prosto izgubio tu vrstu pobjedničkog mentaliteta i kao da ne može da dođe do toga da pobeđe. Ali i ovo što Alan Schmidt piše, da su zaista finese u pitanju... Ono što je lepota Formule 1 jeste ta srednja klasa. Dakle, tu je toliko uzbudljivo. Kako timova, tako i vozači. Ne, tako je. I organizaciji, i bolidi, i vozači. Tu odlučuju zaista hiljaditi delovi sekunde. Tu možeš da vidi, tu vozač već zaista donosi razliku. Da, kako ne. I to je ono što se lepo vidi. I iz te perspektive, da, ali evo pogledaj Hulkenberga i šta se desilo Hulku. Mislim da je Hulk predugo ostao u Formuli 1 na tom jednom istom nivou. Prošle godine u Nemačkoj imaš priliku da budiš na pobedničkom postolju, ti praviš grešku. Znaš, to je kao da si... Jeste, ali ajde kaži mi još jednu grešku je napravio tog tipa. A ja ću ti kažem Grožanovih pet. Dobro, ne poredim se ga Grožanom, da budemo jasni. Dakle, ne može da se poredi. Hulk je ovde, Grožan je ovde. Što se tiče u svetu Formule 1, svi su oni, to stalno govorimo u stratosferi, ali iz te perspektive meni je Hulk mnogo, mnogo bolji vozač. I meni isto. Mislim, nema ta Nemačka, diskusije. I opet, znaš, tu se nismo složili, mislim da smo komentarisali u prenosu da se iz percepcije Renaulta ništa nije promenilo, da je čak Hulk došao i na podijum tada u Nemačkoj. Mislim da on već imao, da je bilo već zacrtano. Ali jeste bio kraj praktično. Da neće ostati u ekipi. Meni je žao zbog njega što je otišao bez podijuma, ali ne bi se promenilo kad je pitao njegova karijera. I da spojimo dve stvari. Dakle, Ivan je Marković pitao baš oko bolide. I slažem se, njegova konstatacija je da Fetelu nije legao Ferrari. Ne, nije. Fetel obožava stabilan zadnji kraj. Njemu je potrebno da je zadnji kraj zalepljen. To je bilo i u Red Bullu. Ali opet, Schumacher... Pričamo o Schumacheru, je dolazio timove koji su imali potpuno drugačije bolide. Da, prilagođavao ih i sebe, ali i sebe prilagođavao bolidu. Da, to prosto moraš, to ti je kao... To ti je posao. Promeniš posao, pa kao, znaš, ti je posao. Se, naviko si na jednom poslu ovako, pa dobro, što evo si onda menjao? Evo ga, Lorenzo, bio je na Yamahi, neće moći na Ducatiju, odjednom na Ducatiju nezaustavljiv. Povrede su ga zapravo jedine zaustavile i loš menadžment u Ducatiju. Da, trebalo mu je vreme, što je logično, treba ti vreme da se prilagodiš. Vettel je imao... Imao je mnogo vremena. Imao je vremena. Dakle, iz te perspektive, mislim da Vettel nije uradio dovoljno dobar posao, ali to ne umanjuje dalje njegovu brzinu i ono što su njegove sposobnosti. I opet nikako ne rehabilituje Ferrari kao tim koji nije mu dao baš adekvatnu podršku određenim trucima, to smo govorili tokom prethodnog podcasta. Da. Znači, ima tu krivice i s jedne i s druge strane, nije samo to Fetelo. Vidi, Ferrari ima možda i više krivice, da. Dakle, ako ćemo da delimo. Nikola ima fenomenalan koncept, dakle, šta je njegovo razmišljanje? A šta ukoliko Fetel potpiše za Mercedes, a osvoji titulu za Ferrari 2020.
I onda u 2021. godini se bori da dođe do šeste titule i izjednači sa Lewisom Hamiltonom. Kako čekaj, a? Čekaj, no, ovo, je, se, ovo, je, pazi, ovo je za ovaj sto, za ta teorija zaslužuje da se ovde iznese. U tekućoj sezoni ja glasam za Vettel u odnosu na Leclerc. Mislim da će Vettel biti ozbiljniji rival Mercedesu nego što će to biti Charles Leclerc. To je opet samo moj stav, moje razmišljenje. Pričali smo, da, to. Teoretski to što navodi Nikola bi zaista moglo da se dogodi, znaš. Zamisli. I onda imamo 11 titula tako u je. Toj ekipi. Jedan ima 6, jedan ima 5 i ovi bi mogao do 6 i onda penzija. 2021. A sad adio. Ali ukoliko bi Vettel postao šampion ove godine, mislim da bi Lewis Hamilton energičniji zastupao stav da Vettel ne dođe u Mercedes. Sigurno bi lakše podneo njegovu pojavu don osvoji titul ove godine, a da Vettel onda dođe kada je razlika 7-4. Ne, ali zamisli taj Mercedes. Vidi, Pavle, kao Petronas što kaže ne bismo mi Rosije samo zato što je Rosije. Da, ne bih ni ja Rosije samo zato što je Rosije. Dakle, u Živković Erceg Grand Prix ekipi, ne, mi smo ozbiljno posveđeni. Ljudi, imamo stav, nećemo najvećeg. Jednog od najvećeg svih. Da. Ne, uopšte ne želim da nosim ove boje. Ljudi, naravno da morate da pričate da se posvećate budućnosti, ali žrtvujte 2 godine ukoliko treba. Dovedite Valentina Rosija, to je istorija. To je sad i više nikad. Yes. To je sad i više nikad. Isto je za Mercedes. Hamilton Vettel. Dakle, to je sad i više, nikad nije postojala takva ekipa. To je super, super tim. Viš kako smo, krenuli smo s njima i završavamo sa njima, ne završavamo, čuj, moramo da završavamo, ne zato što želimo, ali da, apropo bolida, dakle, samo još jedno da konstatujemo, moramo da ubacimo i taj tehnički deo, ne zamerite, opet smo se bavili ljudima, ali dotaći ćemo se toga, ali ćemo imati, ja se nadam, i govornik, sagovornike, dakle, koji će nam se pridružiti za tehnički deo priče. Planiramo nešto vidjeti. Da, ima puno ljudi se javilo i nadamo se da ćemo izvesti sve što smo hteli, ali Pavle, ja ne znam da li sam nešto propustio. E da, imamo zahtev od Browns Bosne, da ima više podcasta nedeljno. Ej, to se vidi, dakle. Okej, ne smemo to da obećamo, ali... Kada se namesti situacija... Biće. Ako se desi, recimo, desi nešto epohalno, naravno nećemo propustiti priliku da to iskomentariš odmah pošto se desi. Kao što je lansiranje rakete, da. Dakle, lansirat ćemo još nešto, nije problem. Da, inače, za one koji pitaju, spuštaju se za 30 do 60 dana, toliko traje misija i Infinity Lighthouse će prenositi Splashdown, tako je. Normalno. Kako? Eno, Vanja se veće, pa naravno, vidi. Vanja nije dobro. Ali smo smislili na ovu emisiju, dakle, Kosmos 2 će se baviti baš celom pričom o konkretno Crew Dragon kapsuli modulu i kako izgleda taj modul, ali pokušat ću da ostavim to za Kosmos. Pa, ajde, bilo bi dobro. Da, inače, ali dobro, tu moramo da se zaustavimo. U svakom slučaju, kada govorimo još nekim temama, Moto Grand Prix virtualna velika nagrada. Samo da konstatujem da je meni bilo nevjerojatno impresivno gledati Jorge Lorenza koji pokazuje, to je ono što bih voleo više u virtualnom. Zašto mi je virtualna velike nagrade Moto Grand Prix su prijele? Videti Rosija, videti Markeza, videti braću zajedno, kako se fokusiraju. Ali Lorenzo, pa joj, došao je čovek kao Lorenzo. On se spremao, osvojio pol poziciju, to je prvi nastup u virtualnim trkama, imao incident u prvoj krivini, dakle, trebalo bi da izgubi, peti je, Takaki Nakagami ga izbacio, Takaki Nakagami koji vodi pravi grešku, ali Lorenzo, od momenta kada je bio sam na stazi, krug za krugom, najbrži krug, bum, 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 i ti gledaš kako izgleda Jorge Lorenzo i u virtualnom svetu, kao Jorge Lorenzo, hronometar i bez greške. Koji je to fokus? To je meni fascinantno. To si mi pričao u kabini pre početak NASCAR-a. Nisi znao ko je bio drugi u tom trenutku. Ne, veruj mi, nije mi bilo ni bitno. Lorenzo je superstar. Čovjek ima 5 titula šampiona sveta. Dakle, nevjerovatno je 3 u Moto Grand Prix-u i sposto setio Tito Rabat. Da. Imamo u nedelju beše Azerbejdžana. Jeste. Jeste. Više ne mogu da pohvatam, verujem što ste čekali. Ali moram još jednu stvar samo izvinim da spomenem. Kada smo reči o Moto Grand Prix, prenosio sam sinoć Moto Grand Prix 2006. godinu, veliku nagradu Valencije. I osvajanje titule Niki Haydena, čuveni pad Valentina Rosija i ne mogu ti... Ne znam kako bih opisao, osim bez obzira što smo izgubili Nikija, čista radost da vidiš čoveka koji slavi osvajanje titule na način na koji je deli, kad to je suština sporta, to je što pričaš. Kako možete da kažete nećemo da se takmičimo zato što je sezona drugačija? To nema nikakvog smisla sa sportom. Gde je sport nestao u toj priči? Nema ni sa čim veze.
To je kao sad mi nećemo ti ja da radimo podcast jer, znaš... Tu jedva čekamo, dobro smo već 4 sata. Jer je drugačija situacija. Niko nije video pripreme za podcast. Da, imamo još jednu temu. Imamo još jednu temu, tiče se, spomenuli smo Hamiltona, nećemo pobeći od te teme, ali pokušat ćemo da budemo kratki i efikasni. Koncizni. Koncizni, rasizam, en general. Što se tiče nas, pričam zajedničko ime i Infinity Lighthouse studija, svaki čovek dobre volje, koje je pola, boje kože, je dobrodošao u Infinity Lighthouse. Svako ko nije, bez obzira na boju kože i pol, nije dobrodošao. I to je naš stav. Ili si čovjek ili nisi tako to. Je. Dakle, to boja kože da definiše nekoga ili nešto je, makar ja mogu da kažem za sve nas koji smo ovde potpuno neprihvatili. Da. Priču si u ime svih, a nema potrebe da otvaramo temu. Niti možemo da govorimo o konkretnom društvu Sjedinjenih Američkih Država, nismo deo tog društva. Nismo. Dotičemo se na nekom globalnom nivou, nismo u manjini, dakle, ne možemo da pričamo iz te perspektive. Kako ja mogu da znam kako je Lewis Hamilton prolazio kroz svoju karijeru? To samo Lewis Hamilton može da zna. Ali, da li ćemo pružiti podršku, dakle, dobroti i pozitivnim stvarima? Apsolutno kako. Pa primjerom. Ne podržavamo primjerom. Nešto što je abnormalno, nešto što... ne treba da bude deo ovog sveta. Tako je. To je to. Evo ga, Black Panther je tu, dakle, Black u Panther, to ime, da. Evo, jedan Deadpool i Black Panther, Black jesu Panther. Sokovi, ali nema veze, da. Pa evo, sa čovekom se zdravi, ne tako zdravi je. Se. Voćni sokovi. Pa jesu. Tako da, mada meni zabranjen šećer, ali nema veze. Preživet ćeš. U to ime, dakle, rasizam ne podnosimo i tu ćemo završiti s tom temom. Ovde su svi dobri ljudi dobrodošli, a pazi, čekaj, ja zaboravio sam ovo. O, vidi, Pavle. A sad Ferrari. Čekaj, hoćeš Renault? Pa može. Ili može McLaren, ili šta je ovo Alfa Tauri? Ljudi, kako ste pripremili ovaj studio? Ja kad dođem ovde, ne jedim se uopće. Pa, pazi, ne moramo, samo još moramo da završimo emisiju i lagano ajde. Da krenemo ajde, nešto. Dobro. Idemo na ručak. Pa ajde, vidjet ćemo. Nije to zgoreg. Da, nije zgoreg da pojedemo nešto, da. U svakom slučaju, imamo samo... čekaj, imam još jedno pitanje, izvini. Sena ili Prost? Izvini Vanja. Vanja se spremio da zatvori emisiju. Sena ili Prost? Sena ili Prost i da li mislimo da je pogibi Ayrtona Sena ga učinilo još većom legendom? Mislim, kod tebe znam odgovor, da, Sena. Da, ne mislim da ga je učinio većom legendom. Sena, da, je odgovor. Ko zna šta bi postigao da nije nestao? Da. Ko zna šta je postigao zaista. I to je teško, je, mislim, nemoguće pitanje. Pričati i ne želim ni da pričam o tome. Znam da sam počeo da gledam zbog Sene formule i za mene će uvijek Sene biti najveći, svih vremena. A Prost mi je asocijacija na veliko rivalstvo. Rekao se jedno, ja sam kao klinac, dok sam gledao, ja sam Prosta mrzeo, nisam mogu očima da ga vidim, jer je to bio najveći rival Ayrtona Sene. Sada kada sam, jel te, zreliji, kada stvari ne gledam na taj način, shvatam koliko je uloga Alana Prosta bila velika u tom nekom odrastanju i veličini Ayrtona Sene. To je zaista bilo rivalstvo, možda i najveće rivalstvo u istoriji Formule 1. Ko je nosio kovčeg Ayrtona Sene? Tako je. I to je veličina Alana Prosta. Tako je. To je veličina profesor, ja, bio je političan, da, povlačio je poteze, možda i koštao celu jednu titulu Ayrtona Sene, sigurno je koštao, da, dobro, ali naravno. To je sve deo istorije. Tako. Pa i Sena baš nije bio u vinku, što se lake kaže, ruke. Da, tako je, dakle, u Japanu naredne godine. Jest. Ali tu je, a mi smo smislili inače da će ovde u budući da stoji brazilska zastava, zašto? Pa zato što je zabavno. Ali i kanadsku ćemo da stavimo, ne znam zašto mi je pala kanadska na pamet. Pa, stavit ćemo sve zastave, eto to je još jedna stvar koju ćemo se... nećemo se baviti, nego ćemo i to da učinimo. U svakom slučaju, vreme da vas pozdravimo, nešto nam se ne ide danas, ali morat ćemo da idemo. Veliki pozdrav i cijele ekipe Lab 76, dakle ovo je bilo 10. izdanje, bit će ih 110.000 i nadam se da se Pavle vidimo, sećanje se još nekim zanimljivim temama. Viđamo se sigurno sa interesantnim temama. Ćao svima. Ćao.